Dobro, ajmo polako, kažu ti posle ručka, pa ja kažem posle ručka je malo. S jedne strane, lakše je zato što ostanu ni probrani, jel tako? A s druge strane, ovi su imali ideju da služe pivo. U pauzi, ja kažem, onaj ko posluži pivo, onda će onda dođe ovdje na moje mesto da priča. Još jednu stvar pre nego što krene. Moje bedževe gde piše idealan menadžer, to nemojte okolo da pokazujete. Na osnovu ovoga i što je Zvezdan pričao, ja malo to kad pričam, onda pitam ljude šta da rade ukoliko im se nekad u životu učini da su sreli idealnog menadžera. Šta mislite, šta je odgovor? Ako sretnete nekog idealnog menadžera, kog treba da zovete? Ne, očnog lekara. Ne, vidite, stvarno čovjek idealni menadžer. Ludnicu! Dok treba da vode u ludnicu, te ne može da bude normalan. Zamislite vi sad u jednoj glavi da imate ovo sve što su njih dvojica pričali pre mene. Znači i čovjek koji je orijentisan da istera i sistematičnog i kreativnog i ono koji ume sa ljudima. To ne može sve da se nađe u jednoj glavi. Često imate taj problem da ljudi pokušavajući, tragajući, pogotovo u razvoju kompanija, pa kad uđu u nekakve faze, kada više ne mogu sve sami da vode, kada sa onog stila upravljanja treba da pređu na ovaj stil upravljanja, onda im se učini da taj neki idealan menadžer postoji, ali on nikad nije u našoj firmi, on je uvijek negde kod konkurencije. Ja to zovem sindrom Rumenka. Ako sećate u Radovanu trećem, sad ne smem baš kroz da ispričam, jel tako, pošto ima i bezobraznih reči, ali kakav je Radovan imao problem sa Rumenkom. Kad je on nju prvi put video, on je mislio ova, ni jedno, ni drugo, posle shvati, jel, bušana na sve strane. E, taj problem imaš, ovaj je idealan, ovaj je idealan. Onog trenutka kada on dođe unutra, onda vidiš da li ovo, da li ovo, da li ovo. E, meni bi samo trebalo, aha, trebalo bi mi još i ovo, e, super. Znači, Adriš je postavio pitanje, kaže, kako ćemo znati da smo povećali verovatnoću donošenja dobre odluke? Odnosno, kako povećati verovatnoću dobre odluke? I bila su, kaže, dva pitanja. Prvo pitanje je da li smo u timu imali ljude različitih stilova i drugo, da li su ti ljudi u tom timu različitih stilova radili u klimi uzajamnog poštovanja. Ako pođemo pod pretpostavkom da su ljudi različitih stilova radili u klimi uzajamnog poštovanja, onda bi oni, sem što moraju da prođu kroz konflikt, još jedan put, konflikt je normalan, konflikt je poželjan, zašto? Da bismo došli do dobre odluke. Znači, kada tako različiti rade u klimi uzajamnog poštovanja, ono do čega oni dođu, oni povećamo verovatnoću da će doći do dobre odluke. Evo ovde je prikazano kako to po nama izgleda dobra odluka. Obično ljudi kad kažu da, radili smo u timu, dogovarali smo se, doneli smo odluku i ona podrazumeva samo odgovor na pitanje šta. Dogovorili smo se šta je to što ćemo da uradimo. Mi kažemo da odluka je pod pretpostavkom da je dobra, odluka postaje odluka onog trenutka kada ima odgovor ne samo na pitanje šta, nego ima odgovor na pitanje kako, ima odgovor na pitanje kada, ima odgovor na pitanje ko. Znači, odgovor na ova četiri pitanja. Stoji s druge strane i ovo šta ne, kako ne, kada ne i ko ne. To je nešto što je ono preporučujuće isto tako staviti. Ako postoji verovatnoća, da se ne pozivam sad na one Marfijeve zakone, ako nešto može da bude protumačeno na opačke, bit će protumačeno na opačke. U tim trenucima koristim i ovo šta ne i kako ne i kada ne i ko ne. Ali ono što je ključno, ključno je ovo poslednje pitanje ko. Ko će biti taj koji treba da uradi zadatak. Da izvrši ono što je tim doneo kao odluku. Onog trenutka kad definišem ko, ta odluka prerasta u nečiji zadatak. E sad ću pokušati priču da vam vodim na dva koloseka. S jedne strane ću pokušati da pričam o tome ko sve meni treba u timu da bih povećao verovatnoću sprovođenja odluke. Znači, sećate se, promene, problemi, rešenja, doneti, sprovesti. Ovo do sada smo pričali o ovoj grani donošenja odluka, sad ja ulazim u granu sprovođenja odluka. Ko mi sve treba u timu da bih povećao verovatnoću da će odluka biti isprovedena u duhu u kojem je donešena? Prvo je, šta to meni treba kao menadžeru da bih izvršio svoj zadatak? Pa da kažem još jednu stvar. Skup zadataka koje svako od nas izvršava na svom radnom mestu predstavlja našu nadležnost. Znači, još jedan put, skup zadataka koje svako od nas izvršava na svom radnom mestu predstavlja našu nadležnost. Znači, još jedan put, šta sam rekao, nadležnost je skup zadataka koje izvršavam na svom radnom mestu i nalazi se u opisu poslova.
Šta meni kao menadžeru treba da bih izvršio svoju nadležnost? Prva stvar koja mi treba naziva se ovlast... O, baterija pregori, baš na meni. Naziva se ovlašćenje. Šta je ovlašćenje? Ovlašćenje je formalno pravo da donesem odluku. Ovlašćenje je formalno pravo da kažem i da i ne. E sad kad pričam, nismo imali, odnosno retko smo imali situaciju da pričamo ljudima koji su pripravnici, srećom studenti su se razbežali, nema ih više puno, oni ovde imaju malo problem da kad počnemo da objašnjavamo, čekaj, tu su jasne stvari, za to za šta si nadležan, to su ti i ovlašćenje. Je li tako? Pa tako je samo u knjigama, oni sa srednjeg nivoa rukovođenja ili sa srednjeg menadžmenta, oni dobro razumeju da tu postoji velika razlika između onoga što ti je propisano da ti je nadležnost i onoga što su ti tvoja ovlašćenja. Ti si mi direktor marketinga, ali ne možeš da banalizujem i da svedem marketing na ono na šta, što je on najmanje jeste, ono što vidimo na reklamama na televiziji, marketing. Ti si mi direktor marketinga, ali ne možeš da doneseš odluku da li ćemo da se reklamiramo na ovoj televiziji ili ćemo da se reklamiramo na onoj televiziji. Iako ti u opisu poslova piše da ti to treba da radiš, ali nemaš šta? Nemaš ovlašćenja. Što u tom slučaju radim? Pa moram da idem gore da pitam tatu. Slično ljudi za razvoj ljudskih resursa, ti si mi zadužen za to kako će naši ljudi biti obučeni, obučavani ili tako, na koje obuke će da idu, samo ti nemaš pravo da doneseš odluku, nego opet moraš da ideš da pitaš nekog gore. Šta je problem? Pa problem je, to je ovaj problem, i ovde vidjet ćete, posle ću malo razraditi, to je ova situacija obeležena brojem 3. Znači, imaš nadležnosti, ali nemaš ovlašćenja. Situacija 1 je odlična situacija. Zašto je odlična? To je tvoja nadležnost, imaš ovlašćenja, mirna bačka. Situacija broj 2 je ono što Zvezdan spominju, usamljeni jahač. Niti ti piše da je to tvoj zadatak, niti imaš ovlašćenja, šta se petljaš u te stvari. Ajde sad malo da se vratim. Znači, šta sam rekao? Ovlašćenje je formalno pravo da se donese odluka. Nadležnost je skup zadataka koju izvršavam na svom radnom mestu. Nedostaje mi reč koja se zove odgovornost. I sad tu imate ono često, pozivaju ljude na odgovornost. Da li se ti osjećaš odgovornim i tako dalje i tako dalje. Da bismo pričali o pozivanju ljudi na odgovornost i da bi se neko mogao osjećati odgovornim, on mora da ima jasne nadležnosti i da ima jasna ovlašćenja. Da probam to da vam objasnim na jednom primjeru. Držao sam neki seminar u Sarajevu, u Prirodnoj komori kantona Sarajevo i sad pred pauzu upada televizija, snima on tu. Taman mene hvata kako sam počeo s nadležnostima, ovlašćenjima, pauza, ajmo na pauzu. Kaže, dobro, hoćete reći nešto institutu, ko ste jako, naravno, reći ću vam taj sam, ta, ta, ta. E sad mora i nešto čovjek stručno me pita, a sad da se ne ljute novinari, ali ono univerzalne neznalice ili sveznalice. On uhvatio ovo nadležnost ovlašćenja. Kaže, da li bi vi za naše gledalce objasnili razliku između nadležnosti, ovlašćenja i odgovornosti? Još mi pre toga objasnio da radi u emisiji koja se zove Sarajevska hronika, to je ono ko Beogradska hronika, Novosadske razglednice, nam penzioneri gledaju i sad ja mislim, ako ovo ne objasnim, ovi neće penziju sljedeću dočekati, jel tako? Ako ne budem jasan, ja dođem i kažem, ajmo ovako. Zamislite, vratite se vi, taj novinar, vratite se nazad u studio i sad se tamo njemu pojavi, ne znam, urednik, njegov glavni, kako li se već zove, i on njemu kaže, slušaj, pokrećemo novu emisiju iz privrede. U toj emisiji iz privrede treba da obrađuješ 3 osnovne teme. Jedna je razvoj domaćeg preduzetništva, druga je strana ulaganja, treća je, ne znam, rad javnih preduzeća. Šta, još neke stvari bi trebalo, šta on u tom trenutku njemu definiše? Nadležnost, ovlašćenje ili odgovornost? Nadležnost, to treba da uradiš, bravo. Sad tu od izvora idu 2 putića. U sad još malo ide jedan. Šta on, čovjek dobio zadatak i sad on sedne, aha, za razvoj ovih domaćih kompanija, ja ću tu da pozovem, ne znam, ovdje ima, pozvaću Dušana Jovanovića, on vodi Vapex odlično, onda ne znam, za strana ulaganja pozvaću Acu, Aca se razume u strana ulaganja, za javna preduzeća, Zvezdana da i njega častim, evo nekom bude direktor javnog preduzeća. Znači čovjek pravi koncepciju kako će da pravi tu emisiju.
E, sad idu dva putića. Prvi putić je da on kad je to pripremio se, pojavi se onaj komu je definisao zadatak. I taj dođe i kaže, aha, šta si to pojel? Kaže, ja sam mislio da će tu Dušan Aca Zvezdan. Ste, nemoj, nemoj ti sa Dušanom Acom Zvezdanom. Bolje ti da zoveš Miroslava, zovi Vladu, zovi Miku. Šta se dešava sa ovlašćenjima ovoga? Nema, nema. To je jedan putić. Ima i drugi putić. Drugi putić je, kad je ovaj pripremio, jel to, pa je da on ode gore malo da se posavetuje. Pa dođe i kaže, nešto ja sam mislio da zovem, kako sam već sad pričao, Dušana Acu Zvezdana, šta ti misliš o tom? Ovaj, ako to je malo Zvezdan dotak u onoj priči idealnog menadžera, ovaj ovdje ako se upeca, upeca se onako ko šaran, kaže, nemoj, zovi ti ovog, zovi ti ovog, zovi ti ovog. I u jednom i u drugom slučaju dolazim do reči odgovornost. Ko je, i ako idem i po jednom i po drugom scenariju, ko je odgovoran za to što tu emisiju niko neće da gleda ili je svi gledaju? Ko je odgovoran? Ona je odozgo što se upecao. Po meni nekako, mislim da sad kad ovo pričam, pričamo o situaciji koju primećujem kao najveći problem u onom praktičnom konsultantsko-organizacijono-terapeutskom poslu koji radimo. A to su upravo ovo, uskladiti nadležnosti i ovlašćenja. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem. Ako imaš i dao si čoveku jasne nadležnosti, dao si mu ovlašćenje, ima jedna pretpostavka, on zna svoj posao, izvinjam se. On zna svoj posao, ima nadležnosti, ima ovlašćenje. Kad dođe kod tebe, onda je na tebi ključ da proceniš da li je on... izvinjam se, došao da ti utera odgovornost ili je došao da se posavetuje sa tobom. Jedan članak sam napisao pa sam ga nazvao neću da ti kažem. Pa dođe kod mene i pita me da li da uradim ovo ili šta ti misliš? Ako se ja tu upecam, ja kažem neću da ti kažem, beži od mene. Pogotovo kod mladih firmi kada rastu. Ja sam krenuo, pravio sam nekakav biznis zato što sam jedan deo dobro znao. Kako firma raste, tako ulazim u neke stvari u kojima nisam imao pojma. Zato zapošljavam ljude koji to znaju. I onog trenutka kada on dođe, jedna kuća pričali, uzeli su, krenuli su izdavačku delatnost i krenuli, nisu oni znali, jel, firma iz IT-a, pa je pokrenula izdavaštvo, voleo prvi da čita, izdavaštvo je za decu neke knjige. I kaže, zaposlio čovjeka koji je bavio se godinama s tim i ovaj dolazi da ga pita, da dam oglas u politici ili u večernjim novostima. Šta je pravi odgovor? Beži od mene. Otkud ja znam? Neću ti kažem, ne znam. Ja mogu, pokojni moj otac je čitao politiku, to može biti razlog zašto bi dao. Moj pokojni otac je čitao politiku, ja znam, ja sam naučio da čitam u politici, moje dete je naučio da čitao u politici, pa sad eto uzmi i tipa, zato daj. Ali u koju zamku upadam? Upadam u zamku da ne mogu da ga pitam posle zašto nije prodata ni jedna knjiga. Šta se s tim zaista desilo? Kao i kod onog novinara o kojem sam krenuo. Idi ti, prijatelju, zovi koga hoćeš, pa ja imam onaj tamo people meter i pratim šta se dešava. Pratim šta se dešava. Ako vidim raste gledanost emisije, odlično raste gledanost emisije. Šta ću sad? Pa sad ću da te pošaljem i negde napolje, nešto da snimaš, nagradit ću te, malo ću ti povećati platu koliko mogu. Znači, na tu stranu da ideš. Ako vidim pada, pa malo ću te udariti po džepu jedan mesec, po drugi put. Onda posle toga ćeš da ideš na pijacu da vidiš pošto Lukac ujutru za jutarnji program. Šta da radim? Ali kako ja mogu doći do toga? Vraćam se na ovo što sam rekao. Jasne nadležnosti, ovlašćenja i onda da ga pustim da radi. Znači, evo ga. Ovo je ta situacija. I moram, ajde, da ne budem grupa, da se ne gađam procentima, ali ovo je česta situacija. Česta situacija da čovjek ima ovakve ovlašćenja, a velike nadležnosti. Najčešće ovi što sam spomenuo, direktori marketinga, pogotovo u onim kompanijama tamo koje rastu, ko zna ono našu priču oko životnih ciklusa tamo u go-go, adolescenciji, i onda kad kažem, možda ni da ne zapošljavaju ove direktore marketinga. Nek zaposle samostalni referent marketinških poslova. Jer šta je njegov zadatak? Pa da dođe da mu preporuči nešto, ali ne može da donese odluku. Uvijek onaj, ovaj kružić koliki je, toliko može biti i moja odgovornost. Ili ta priča može... Može... Aha. E, da, kako do toga doći? To je sad interesantno. Vidite, kad je firma mala, ono tamo sa desne strane,
Onda imam gore E tipa, tuče on s polja, ima on i P, mora da radi, i ispod su ovi rudari koji rade. I tu, ono što smo pričali, ovakav stil upravljanja. Kada poraste, pa dolazimo na ovu drugu, u ovu drugu situaciju, znači ovaj E ostane gore, a ovdje imam P, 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 P. Znači prima se sve više i više onih nekakvih rudara koji rade svoj posao. Šta se dešava? Pa ste u ovom prvom slučaju, ovaj prvi tuče i on spolja, ovi tuku spolja, odlično. Šta se sad dešava? Poraslo je i dalje ovi tuku spolja, tuče ovaj, ali počinju i njega da tuku. U kom smislu? Pa postaje on interesantan. Pa ga zovu da postane, ne znam, u lovačka društva, pevačka društva, sportska društva, učlanjuju ga u razno razna društva. Znači sad i ovi njega spolja tuku. Ovih sve više i više izunutra, tuku ga i ovi izunutra. I šta on sad, ja kažem, tad se rađa ozbiljna ideja da mora da se posveti menadžmentu, odnosno da spusti ovlašćenja dole. U tom trenutku kad shvatim, ja ovako više ne mogu. Tuku ovi spolja, tuku ovi iznutra, tada kažem, sad ću ja da uvodim. U onim tamo gogo kompanijama, za one koji znaju, ima još jedan deo, jeste da ono, lepo entuzijazam, adrenalin radi svoje, ovi prvi da bi ga izdržali, da bi ga ispratili, oni se sa nekakvim Red Bullovima pokrivaju, ili tako, ti E-tipovi, oni stalno kod da su na adrenalinu. Oni su u principu ljudi koji su nemilosrdni prema svojim saradnicima, ali oni su isto tako nemilosrdni prema sebi. Znači, oni su na adrenalinu, ovi neki Red Bull da ga izdrže, kad to sve ovako naveliko poraste, tuku ga jedni, tuku ga drugi i tada donosim odluku, sad ću ja da uvedem one A funkcije o kojima smo pričali. Pa pod idejom koordinisati, kontrolisati, komunicirati, planirati, ja kažem, praktično ovi ovdje, malo smo ovo pretjerali, ali da bi vi zapamtili, s ovim A, šta je njihov zadatak? Pa njihov zadatak je da me zaštite od ovih dole, da me ne jure za svaku glupost. Ali u čem je problem? Imaju li ovi ovdje ovlašćenja da donesu odluku ili imaju pravo da me zaštite od toga da me pitaju za svaku glupost? Najčešće imaju ovlašćenja, nemaju ovlašćenja da donesu odluku, nego služe kao nekakva tampon zona. I šta se onda javi kao problem? Pojavio se dole mali E. Odakle taj mali E? Pa taj je najbliži njegovom veličanstvu klijentu. Taj je svaki dan u kontaktu s njegovim veličanstvom klijentom. Pojavilo se, video je on nešto dole da bi trebalo da se donese odluka. Odnosno nešto da se promeni, da se uvede nekakva promjena. Šta će on? Pođe on gore kod svog šefa. Dobar dan, dobar dan. Šefe, ja mislim da bi mi trebali da uradimo to i to. Ovaj kaže, to je možda odlična ideja, ali primi moje saučešće, ja tu ne mogu ništa ti pomogu. Zašto? Nemam ovlašćenja. Mogu da ti saslušam, ako vidim da ne valja, mogu odmah ti kažem ne, ali za dan nemam ovlašćenja. Ako je mali jako dosadan, šta će onda uradi? On kaže, sad ću ja ti zakažem sastanak sa ovim gore. Pa da ti zakažem, ali mala je verovatnoća da će oni da stignu do vrha. Ovdje dole piše, i mislim da je ovo jako tačno, moderna preduzeća nisu strukturirana za promjene. Znate, kod nas još tu postoji i deo nekakvog malo mentaliteta, ono verovanje u kad kažemo idealni menadžer, ali verovanje u nekakve voće. Ne samo ovdje u Srbiji, nego ono da sad ja ne spominjem mrtve ko malo pre, zna Sloba šta radi, tamo u Bosni zna Babo šta radi, ima uvijek onaj neki gore koji zna šta radi. Znači to je deo od ovih ljudi, zna on sigurno šta radi. Znači da i ljudi sami vole da veruju, lakše je tako. I manje je odgovornost, ima on gore, on zna. S druge strane, i na ovakav nekakav način smo se mi zaštitili od njih. Znači da ni ne mogu da dođu sa svakom idejom gore, da ne mogu da dođu sa svakom idejom gore do nas. Jedan od odgovora će posle pričati i Adižec na ovu situaciju. Postoji još jedna situacija. Pazite ovako, da čovjek ima ovakve, evo ovo mu je li tako, kvadrati i dalje nadležnosti, da ima velika ovlašćenja. To se u stručnoj literaturi zove razmažen gazdin sin. Šta to znači? Njemu je dosadno. Znači on ima samo ovako malo nadležnosti, ima velika ovlašćenja. Šta će on onda da radi? Pa on će onda da uskače kod ovih drugih. Znači, o čem sam pričao? Prva stvar, ako sam sam sa sobom raščistio da nisam idealan menadžer, jeste
uzimam ljude koji znaju, dajem nadležnost, dajem ovlašćenja i onda bežite od mene. A ja, people matter se kod nas zove tamo onaj profit, ili tako, kod nas što se bavimo biznisom, imam ili mu pratim profit, ako je on troškovno, pratim šta se dešava sa troškovima. Znači, na takav način mogu da dam odgovor kako ja da preživim kad već nisam idealan menadžer. Sad se vratim na ono što, o čemu smo pričali, o čemu sam u stvari krenuo da pričam. Krenuo sam da pričam o tome ko mi sve treba u timu da bih povećao verovatnoću da će odluka biti isprovedena u duhu u kojem je donešena. Ko mi treba? Treba mi onaj koji ima ovlašćenja za taj zadatak. Treba mi onaj koji ima ovlašćenja da reši taj problem. Ako nemamo toga, onda nemamo tim, nego imamo, ne znam, komisiju, anketni odbor, pevačko društvo, sasvim je sve jedno kako zovete. Tako oni dođu, pa tu tako nešto pričaju, pričaju. Ako nema onog jednog koji ima najveća formalna ovlašćenja, onda, jel tako, vi zaberite koji od ovih naslova hoćete da upotrebimo. I to, tu da budem jasan, jedan. Jedan je onaj koji ima najveće. Ne može biti, vas dvojica ste mi odgovorni. Opet padamo na ovo što je Zvezdan pričao. Biće garantovano, e, tvoje, to baš nije moje. Ono što je on malo pre pričao. Znači, jedan koji ima najveća formalna ovlašćenja. Kad ovo sad ljudima teoretski objašnjamo pre nego što krenemo u praktičan rad, jer ovo su principi koje mi koristimo u praktičnom delu konsultinga, onda ljudi kažu, čekaj, što to znači? Ja kažem, to što sam, pa ko, čekaj, ko će tu, ajde, hipotetička situacija, nas smo petorica u timu, ja mislim jedno, njih četvorica misle drugo. Teoretski, što imamo više vremena, mi moramo se približiti konsenzusu, naše mišljenja moraju biti sve bliža i bliža, ali ono što smo, od čega smo krenuli danas na početku, vremena je sve manje i manje, tempo promjena je sve brži i brži i to da ćemo doći do konsenzusa, pogotovo ovakvi kakvi smo različiti, sve više i više spada u domen teorije. Znači šta pričam, imam tim, timu različiti ljudi, jedan među njima ima najveća ovlašćenja. I sad, zamislite situaciju, došao je neko, proglasio, kaže, vas petorica mi vodite firmu, ja ću samo da vas pratim preko people metra, a ti ćeš, Borise, da budeš direktor. I ja sedim, pričam, dolazimo na ideju, ja ne došao na ideju da bismo mi trebali da otvaramo novu profitnu jedinicu u Banja Luci. I meni, vidim, imam ja one iz papire koje ja imam, ukazuju da to baš neće biti pametno, ono njih četvorica se zagrejali, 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 ajde, dobro, nek bude Banja Luka. Ovo što smo pričali, onaj deo da ćemo biti, treba mi ono, jer onog trenutka kada imam sve informacije, kada imam sve podatke koje mi trebaju, tog trenutka je sigurno kasno i tog trenutka sigurno više ne treba da otvaram tu Banja Luku o kojoj sam pričao. Ajmo, otvaramo Banja Luku. Kroz godinu dana pokaže se bila pogrešna odluka. Zove onaj mene koji me postavio, kaže, Borise, šta se desilo, što propadao ste tamo. Ja njemu kažem, znaš šta, ja sam mislio isto da to neće biti dobro. Ali ovi na kolegiju me preglasali i onda sam ja po njihovom. E što on, ako je pametan, će tad meni da kaže. E pa Borise, kad si ti već uvežban da te preglasavaju, sad ću ja da te preglasam i da te smenim odatle, je li tako? Šta hoću da kažem? Moram da znam ko je odgovoran i taj je uvek jedan. E sad odbijete s druge strane, kad ljudi ono zajedno, aha, okej, demokrat, to ovo je demokratija u timu, jeste. I što se dešava kad ne možemo da se složimo? E pa tada ima taj koji ima najveće ovlašćenje i on kaže ićemo ovako ili ona. I onda ko deca. A što onda i pričamo kad će biti sve po njegovu? Znate ono kad deca neću ni da se igram kad će biti sve po tvom. E, tako i ovdje odrasli ozbiljni ljudi, što onda i da razgovaramo kad će biti sve po njegovu? Ja kažem, onog trenutka kad me neko uveri da može drugačije, ja ću idem okolo, po širom zemlje, zemaljske kugle, njegovu sliku ovako da držim, ja kažem, evo, ovaj čovjek je dokazao da može drugačije. Mora da bude u timu jedan koji ima najveća formalna ovlašćenja. Pričam o delu kako povećati verovatnoću da se sprovede odluka. Vidim ko nam još treba u timu. Piše ovdje moć. Evo sad hoću da vas pridobijem da na pitanje moći pogledamo skroz na opačke. Obično kažu moćni ljudi. Oni su tamo moćni ljudi. A ja hoću da pokažem da su moćni ljudi neki sasvim drugačiji. Odnosno neki koji se nalaze na sasvim drugom mjestu. Kažite vi meni, da li, evo ovdje ima ovaj
restoran, da li nekakav šef sale koji postoji u tom restoranu može da bude dobar šef sale, a da njegovi kelneri, ne pričamo o štrajku, nego da sa malo manje entuzijazma izvršavaju svoje zadatke. Znači, on može da dođe, posluži, donese, jel tako, sve oni urade, ali to sve mogu da urade na, jel tako, način da se nasmeju, da trče, a mogu isto tako da pomalo dolaze i donose sve to. Da li on može da bude dobar šef sale, a da njegovi saradnici nisu pretera... Ne pričam o štrajku i šampu, ne pričam da neće da urade, nego pričam samo kako će to, sa koliko entuzijazma će da urade. Da li on može da bude dobar šef? Ko tu kome više treba da bi izvršavao svoj zadatak? Da bi bio dobar u svom poslu? Da li oni više trebaju njemu da bi on bio dobar šef sale? Ili šef sale više njima treba da bi oni bili dobri kelneri? Oni njemu. Što god mi u životu više treba nešto od nekog drugog, a taj može na onaj ili ovaj način da mi kaže ne, taj ima veću moć nada mnom. Oni imaju moć nad njim. E sad zamislite, sad lupam, ne znam, hijerarhiju, ali tu imam kelnere, pa imam šefa saleta, pa imam šefa restorana, pa ne znam, imam šefa, imam gore, aj direktora celog ovog centra. A šta ja hoću da pričam, ili odnosno šta ja pričam, pa ja hoću da kažem da tu prava iskonska moć se nalazi dole. I da nad ovim koji se nalazi u vrhu piramide, moć imaju pod A sekretarica vozača, to su prvi. Pa onda svi njegovi izvršni direktori, pa svi onda oni direktori tamo ispod, pa šefovi saleta, pa onda tamo oni svi kelneri po na makom nivou bili. Tima godina i godina da mi se desilo, nije tad bilo ovako savremene tehnologije, internet tehnologije, nego sam da bih uplatio, da bih bio na internetu, onda sam morao da odem tamo kod njih, kod velikog internet provajdera i tamo da uplatim vreme, jel tako, koje treba da uplatim. Nije bilo ono sad kući imamo ADSL, u firmi imamo direktnu liniju, tad smo i kao firma plaćali, ne znam, 50 sati, a kao pojedinac platiš 50 sati, već koliko imaš novaca. E, znači, ta su vremena, još je situacija da taj veliki internet provajder radi veliku reklamnu kampanju. Šta to znači? Pa to znači ono, ne smeš da... Ne smiješ, otvoriš novin, ono, buu, vaš kontakt sa svetom, prednja strana, zadnja strana, radi, upališ, evo njih, buu, vaš kontakt, televizor, buu, frižider, ne smiješ da otvoriš, skočit će odande da viču, va, vaš kontakt sa svetom smo, mi. E, znači, to, i dolazim ja, ovakav kakav sam, da uplatim za sebe tih 10 sati. Čujem u tom trenutku da ova naša koleginica ih zove, pošaljite predračun, da, dobro, sad ćemo, i... Ja kažem, idem ja tamo pa ću ja to da pokupim usput. Dolazim ja, piše građani, građanska lica, ovdje ja kao građanin kažem to mi treba, važi, platite. Piše privredni subjekti, ovdje ja kao privredni subjekt, ispred privrednog subjekta, zvanog ASE, molim vas, da li mogu da... A, da, sad je, jedno simpatično, mlađe žensko čeljade sedi tamo. Sad je ojavila vaša koleginica, sad će biti ovaj, kako se zove, taj predračun. I u tom momentu njoj zazvoni telefon. Halo, čao. Kad su se razveli? Ne, ja nisam znao. Ne znam, ne. Ma jeste. Kreće lagana konverzacija između nje i njene drugarice koju ona jedno, dva, tri dana nije videla. Gdje sam ja, ovakav kakav veličanstvo klijent, saznao da je nju, neka džukela ju je ostavila nakon dve godine, nije te odeoženi, ova se isto neka njena razdala. Mislim, baš onako potresne priče sam se naslušao, stojim ja, ponavljam ovakav kakav sam. Kažem, ja pričam ljudima o integraciji, razumem. Ono već je bila na ivici suza, ja sveže oženjen, nisam zloupotrebljavao, ništa ćutim. Dobro, sad ćemo mi, ona, šta je, pao sistem. Dok je ona pričala, sistem im je pao. Dobro, sad će ovi da dođu da dignu sistem. Evo ih dižu. Nema ni papira. Umeđu vremenu ni papira je nestalo, pa nema našta da oštampa. Sad će ovo da zahtev za izdavanje papira da se podnese i da se to brzo realizuje. Zašto ja vama ovo pričam? Da kad vam postavim pitanje ko ima moć nad onim milionima u reklamnoj kampanji? Ona. I to da budemo skroz jasni. Ne ona imenom i prezimenom. Ne ona kao
Jorgovanka Tabaković, jel kako se, ne, kako se zvala ona tamo, pekarka u jednom filmu. Ne ime i prezime, nego to radno mesto. To radno mesto ima moć. I tu se mi sad razlikujemo, kad kažem mi kao Adižez, od nekog klasičnog standardnog američkog načina upravljanja. Američki standardni klasični način upravljanja ovo rešava veoma elegantno. Kako? Uvedem kontrolora. Veoma jednostavno, uvedem nekoga ko će da kontroliše ove što rade. Međutim, neće proći dugo vremena dok se ja ne setim, ne bi bilo loše da imam kontrolora. Da on kontroliše ove kako ove kontrolišu. I onda će sljedeći korak da bude da imam kontrolora kontrolorovih kontrolora, jel tako? I onda se svi pretvore u nekakvu policijsku firmu. Svi jedan drugo kontrolišu. Kad pričam o ovoj moći, duboko sam uveren da pričam o menadžerskoj zrelosti. O menadžerskoj zrelosti. O menadžerskom, aj nema ovog našeg Nebojše, pa nemojte mu pričati, kad kažem i lukavstvo. Uključi one koji su ti ključni u lancu sprovođenja pre nego što doneseš odluku. Jedan direktor je pozvao nas i maše on ovako neki materijal, 50 strana. Ovo je dokument razvoja naše kompanije. Ja sam ovo pisao 6 nedelja, svako popodne noću. Prijatelje nisam viđao, televizor nisam čitao, filmove nije gledao, ženi nije prilazio. On je ovo pisao 6 nedelja. Ovi moji, kaže, to nisu ni pročitali, a kamoli sproveli. To što nisu pročitali nije lepo. Tako čovjek nešto napiše, pa to se ne pročita, to nije lepo. A to što nisu sproveli uopšte nije čudno. Ovdje pričam, kažem, o delu menadžerske zrelosti. Ubaci ih u čorbu da postanu deo rešenja. U tom trenutku najmanje jednim udarcem 2 muve moraju da budu. Prva, moraš dobiti pametnije dokument. Mora to što izađe da bude pametnije nego to što si sam pričao. Ubaci svoje prve ključne ljude. Mora izaći pametnije. Ako ne izađe pametnije, onda si u... Gde si ih našao takve, baš ništa ne možeš od njih da čuješ. Znači, to je pod A. A pod B, veća je verovatnoća da će biti sprovedeno. Znate, kad radimo onaj naš deo, o kojem ću malo pričati, ja dežem na kraju, koji se naziva organizacijona terapija, organizacijona transformacija, onda, ne, retko ljudi, da kaže, daj, ajde, mi kažemo, dobro, sad za to da bismo uradili, treba toga i toga, toliko i toliko vremena, ti i tvoji saradnici. I jednom se desilo ovako, jedan klijent je došao i rekao je, pa kaže, znaš šta, nemamo mi to vreme, čoveče, nemam ja vremena tu da mi toliko sedimo. Ajde ti, uzmi, pa možete vi to da uradite umjesto, ne znam, za 9 meseci, za 3 meseca vi to da napišete i više ću da platim, samo da vi to meni napravite. Ja sam rekao, može. Ali ima jedan uslov s moje strane. Da kad ti predajem taj dokument, na njemu ja napišem ovo nikad neće zaživeti. Odbaci se ljudi kao strano telo. S jednom firmom smo radili, pa nazovu, pričamo s prvim, kaže prvi, o, tu misija, dokument razvoja, da, hoćete da vam pokažem, pojde da vidimo, on uzima telefon i kaže, zove i kaže, sekretarici kaže, aj molim te donesi onu profesorovu misiju. Oni ne zove njihovo misiju, on je profesorov misiju. Ne može to niko drugi da piše za kompaniju. Zašto? Evo zbog ovoga ovdje što pričam. Da bi povećao verovatnoću da to bude isprovedeno. Ima tu zanat, eto, ja samo pričam da je menadžment zanat. Ima zanat kako se to radi. Da to ne traje 6 nedelja, nego da se to uradi za 4, 5, 6 dana. Taj dokument. Ali ne može to da neko drugi piše za firmu. Zašto? Evo samo, ma koliko dobio ovlašćenje od prvog, potpisali ne znam kakve sjajne ugovore, pa i sami znate verovatno iz prakse, ali tako, kad angažu, pa će oni to da vam naprave. Pa sad ako ga ukoriče u kožni povez, onda stoji kod generalnog direktora. Ako ne bude u kožnom povezu, onda se šutne negde sa strane. Ali ga u životu nema. Znači, ona druga grupa, ovdje sad pričam o drugoj grupi, tamo sam pričao o jednom, jedan, ljud. U timu moram da imam onoga koji ima najveća formalna ovlaštenja. On je jedan. U timu treba da nam budu oni koji su ključni u lancu sprovođenja. Nas srećom nisu nas nikad angažovali na tome što se zove povećavanje efikasnosti kompanije.
Obično se to zove otpuštanje zaposlenih. Povećavaju efikasnost, odnosno otpuštaju. Ali jednom tako malo kad smo razgovarali, onda jedan od naših, pa neću reći uslova, ali ono o čemu smo mi pričali, mi smo rekli, ajde kad sedimo i pričamo o tome, da se uključe i ovi iz sindikata. Ja nemoj, molim te, znaš ti kako oni dave? Znam. Ali zašto vičem da je to menadžerska zrelost? Ovo inače je paranoičan narod. Ko zna što oni tamo smišljaju, ko zna što oni tamo rade. Ovde, što uradiš? Ubociš ga unutra u čorbu, on postane deo rešenja. Ako će ti kad tad praviti problem, bolje da ti pravi ovde dok donosimo odluku. Onda će on da bude za tu istu odluku kad se bude sprovodio. Zašto? Eto, zbog ovoga o čemu pričam. Onu nekakvu, ako možda ga se rešiš, onda o tome ne pričam, izvinjavam se što oduzimam vreme. Ali ako ti on nalazi, ima moć na to. To je druga grupa ljudi koje moramo da imamo u timu. Treću ću samo spomenuti i na njoj ću se najkraće zadržati. Uticaj, ovo su od engleskih reči, ovo i je od engleske reči influence ili ti stručni uticaj. Koga još moram da imam u timu? Pa moram da imam u timu one koji najviše znaju o problemu. Zašto? Zato što oni imaju stručni uticaj. I šta sam rekao? Rekao sam u timu mi treba jedan koji ima najveća formalna ovlašćenja, oni koji su ključni u lancu sprovođenja i oni koji najviše znaju o problemu. I kako to sad izgleda kad se stavi sve na jedan slajd? Evo ovako. Znači, naš zadatkom jedno, drugo, treće. Čak i kao pojedinci. Ja kad kažem menadžer, onda mislim na svakoga ko svog posla organizuje još nečiji posao. Znači i poslovođa menadžer. E, ima još njih tamo petoricu koja organizuje, e, i on je menadžer. Ovo su, sad pred vama, verovali ili ne, alati koje menadžer ima pred sobom kada treba da obezbedi sprovođenje nekakve odluke. Kao što vodoinstalater ima onu vodoinstalatersku torbu, e tako mi koji smo menadžer imamo tako nekakvu menadžersku torbu. I kakve alate imamo unutra? Jedan alat je ono A, engleska reč authority, što mu dođe ovlašćenje. Imamo ovlašćenja po određenom pitanju. Drugi alat je da pridobijemo one koji imaju P, power, moć. Treći alat je da pridobijemo one koji najviše znaju o problemu, koji imaju ovaj influence. I sad ima nekoliko preseka. Ovaj prvi AI, to je sljedeći menadžerski alat, da ja kao menadžer najviše znam o problemu koji treba da se reši. Znači, mogu da objasnim. Još jedan alat, AP, to je moć koju imaju rukovodioci, ali proizilazi iz njihovih ovlašćenja. Moć da kaznim ili nagradim. Ima još jedan alat, znači, o čem pričam? Pričam o tome da mi kao menadžer isto tako imamo alate i kako vadimo onaj ključ ko nivo instalateri, u zavisnosti kad nam šta treba. Nekada putem svojih ovlašćenja, ja direktor te kažem da će to biti tako, nekad pridobijemo one koji znaju, nekad pridobijem one koji imaju samo izvršnu moć, nekada objasnim, nekada malo nagradim, nekada kaznim. Ima ovaj poslednji IP, koja je oblast gde nema ovlašćenja. Šta je to? Pa to je, ajde zamislite ovakvu situaciju, imam tu jednog, drugog, trećeg, ova dvojica su direktori, jedan je direktor prodaje, drugi je direktor proizvodnje, a ono je tamo šef u proizvodnji. I sad direktor prodaje i direktor proizvodnje bili na kolegijumu kod generalnog direktora, završili sastanak, odu, ono, razišli se, direktor prodaje, ode do šefa proizvodnje i kaže, znaš šta, nešto smo danas razgovarali, izgleda da ćemo ponovo morati da neke stvari reorganizuješ tu proizvodnju i ponovo će krenuti onaj proizvod što smo radili pre 6 meseci. Šta pričam, direktor prodaje dolazi kod šefa proizvodnje. Šta ovaj šef proizvodnje radi? On gleda. Zna on da mu ovaj nije direktno nadređen, ali opet blizuje vatre. Šta on krene? Pa on krene, daj da ja to pišem, radim. Pojavljuje se njegov direktor, direktor proizvodnje. Kaže, radiš ti to? Pa evo, pripremam se za onaj. Ko ću to rekao? Pa ko će rekao mi ovaj direktor prodaje? Ma pusti iz prodaje, oni lebde tako. Zašto je ovaj krenuo to da radi? To se zove siva eminencija. Nekada odluke onako malo okolo pokušam pa proguram. O čem vam pričam? Pričam vam o različitim alatima koje imamo u torbi i koristimo ih da bi obezbedili sprovođenje odluke. Zamislite, evo ajde, da pokušamo
da ovo sve povežbamo na jednom ozbiljnom primjeru, a to je majka pokušava da pridobije sina da pojede spanać. I sad ću vam pokazati kako ona koristi svaki od ovih menadžerskih alata. Prvo što dođe i kaže, ajde sine, jedi spanać, bit ćeš jak kao Popaj. Tako. I mali kad čuje za taj argument, on naravno kaže, neću. Šta je ona koristila? Ona je koristila ovaj stručni utjecaj. Vidiš kako je onaj čika Popa jak, pa ćeš i ti da budeš jak. Ovaj kaže, neću. Dobro, ajmo sljedeći alat. Vidi kako je lep spanać, to mama jutro skupila pijaci, to sveže, ona baka donela tamo. Šta sad radi? Pa pokušava da ovaj deo ovdje koristi. Ona, kao osoba koja ima ovlašćenja, kako je to dobro za nju? Mali kad čuje ovaj argument, naravno kaže, neću. Ajmo sljedeći. Znaš šta, jedi sine, taj spanać, doći će tata. Šta sad radi? Sad koristi ovu sivu eminenciju. Nisam ti ništa rekla, a ti ako znaš, ti čitaj između redova, tako. Ja sam ti samo rekla da će doći tata. Ovaj mali kaže, neću. E sad, to smo u istoriji naučili, tri put ne, onda idu batine, e tako i ovaj mali tri put je dao istorijski ne i šta će žena, mora sad da ga bije, je li tako? E sad, kakva je ovo moć, zavisi, znači, da li je P ili AP, zavisi šta će biti kada dođe tata. Ako tata dođe i kaže, dobro je što si tukla dete i treba da ga tučemo zato što neće dede spanać, onda je to autorizovana moć. Došao je on i ovlastio je da ga bije. Ako kažeš što ga tučeš samo zbog glupog panaća, onda je to ova sirova moć. Međutim, ovaj pojavi batine, ali spanać neće. I sad posmatrajte šta se dešava kao posljednji argument koji ona vadi. Saopštava mu nešto čega dete uopšte nije bilo svesno. Ajde sine, molim te, jedi, ja sam ti majka. Znači, on do tog trenutka uopšte nije svestan da sedi sa svojom mamom. I ona vadi taj argument, ajde molim te jedi zato što sam ti ja majka. Znate, kada neko ko je rukovodilac dođe i kaže, to ćeš da uradiš zato što sam ti ja šef. Inače isto situacija, znam se skrivena kamera, snima njih dvojicu, oni znaju se u stalnom radnom odnosu, čovjek viđaju se, i ovaj njemu dođe i kaže, to ćeš da uradiš zato što sam ti ja šef. Ovo je kaže, drago mi, ja sam tvoj zaposlen. Šta drugo da mu odgovori? Ali o čem to govori? Pa to govori o tome da nema ni jedan drugi više alat u onoj torbi, nego samo ovlašćenje, poput ove majke. Nema ništa drugo da uradi. Postoji jedan presek, i o tom preseku pričam. Naziva se kapi. Piše se capi, naziva se kapi. Šta je kapi? Kapi je oblast koju držim pod kontrolom. Kapi je oblast u kojoj ja imam i ovlašćenja, i znanja, i pridobio sam one koje mi trebaju da bi sproveli odluku. E sad, ajde ovako. Šta mislite, šta se dešava sa kapijem kako ljudi napreduju u hijerarhiji? S ovim presekom. Nije ovo, ovo je. Maše mi čovjek ovako, ja kažem, ne, ovako. Kad, šta se dešava? Kako... Na početku imam ovakav zadatak, raste mi zadatak. Znači imam veći zadatak. Sa tim većim zadatkom, šta još raste? Rastu ovlašćenje. Ovlašćenje imam veće. Šta se smanjuje? Smanjuje se ovaj deo znanja. Sve više ulazimo u one stvari o kojima ja ne znam. Šta se smanjuje? Od sve više i više zavisi, njih zavisi moj uspeh. Sve više i više njih ima moć nada. Znači, kako se penjem u hijerarhiji, tako mi kapi opada. Ajde probam one pojmove koje smo već danas pojašnjavali i objašnjavali. Da, inače, ovo zaboravite, mislim. Autoranca, da je ovo ipak ozbiljan naučni skup. Autoranca se zove ovo što se nalazi u torbi. Znači, ti svi alati se nazivaju autoranca. Ali, kažem, kad izađete, zaboravite. Šta je efektivnost? Efektivnost je odnos tih alata koje ja imam kroz moju nadležnost. Kažite mi šta mislite od ove dvojice? Koji će izvršiti svoj zadatak? Ko će biti efektivan?
Vama, levo ili desno? Levi. Zašto? Pa svi ti alati koje on ima pokrivaju ono što je njegov zadatak. Ovaj ovde ne može. Ili mu smanji zadatak, povećaj mu ovlašćenja, pošalji ga negde na nekakvu obuku, ne može da izvrši ono što je njegov zadatak. Znači, još jedan put, efektivnost je zbir tih ovih alata ili ti autoranca koju imam kroz moj zadatak, odnosno kroz moju nadležnost. Šta je efikasnost? Efikasnost je odnos kapija, odnosno onog što držim pod kontrolom, kroz zadatak. Efikasnost je koliko krvi, znoja, suza mi treba da bih isterao, da bih izvršio svoj zadatak. A prvo da vas pitam, da li će ovde sva trojica da izvrše zadatak? Hoće li ova sva trojica da urade ono što treba da uradi? Ovaj prvi, hoće, znači, da li te energije koje imaju pokrivaju zadatak? Pokrivaj prvi, pokrivaj drugi, pokrivaj treći. Dobro. Koji od njih trojice najbolje spava, najmirnije spava? Treći. Pa? Prvi? I onda ovaj kukavac u sredini, on ne spava uopšte. Jer on ništa ne drži pod kontrol. Šta se dešava sa trećim u menadžerskoj praksi? To ne postoji. Znači, ta situacija da imate, to imate na nivou operativaca. Znači, onaj tamo kelner, on ima kapi nad svojim zadatkom. Ima ovlašćenje da nas, dobro sad, kad odemo negde u neku drugu, ima ovlašćenje da nas pita šta ćemo da popijemo i da nam to donese. Pridobio je olovku da piše i papir da piše i ono da donese i polazimo od toga da ima i stručno znanje da to što posluži, sabere i tako dalje i tako dalje. Znači, na operativnom nivou, da, operativci imaju kapi. Kako se više penjem u hijerarhiji, kapi mi se sve više i više smanjuje. I sad, opet, pojedinac nema kapi, tim ima kapi. Još drugim rečima, o čem pričam? Pričam o tome ko mi sve treba u timu da bih povećao verovatnoću da će odluka biti isprovedena u duhu u kojem je donešena. Pa sam rekao, treba mi onaj koji ima najveća formalna ovlašćenja, trebaju mi oni koji su ključni u lancu sprovođenja, trebaju mi oni koji najviše znaju o problemu, pošto pojedinac nema. E, lepo. Koji ja ovde problem imam? Do čega mora da dođe između ove trojice? Između ove, a nije tri grupe, ova je sam, a ovde imam dve grupe. Do čega mora da dođe? Ista priča kao malo pre. Mora da dođe do konflikta. Mora da dođe do konflikta. Šta mislite? Kakav konflikt postoji između ove tri grupe? Ono o čemu su Zvezdani, profesor Adrić, pričali, se zvao konflikt stilova. Zašto? Zato što smo različiti. Zato što ona je priča na drugoj decimali, a ovaj viče na 2-3 miliona. Eto, samo zato. Kakav konflikt postoji između ove trojice? Šta oni imaju različite? Interese. Ove tri grupe imaju različite interese. Ajde ovako, da posmatram na nivou cele firme. Šta je interes ovog prvog? U stvari, ko predstavlja? Nad onim što je definisano u misiji, u planovima firme, to je nadležnost, to je zadatak. Da bi se izvršila ta nadležnost, nama trebaju tri grupe. I te tri grupe postoje u svakoj firmi. Prvu grupu predstavlja onaj koji ima najveća formalna ovlašćenja. Kako se on zove? On se zove generalni direktor, direktor, predsednik, ne znam nija. On je ovaj ovde. Znači, on ima najveća ovlašćenja. Ko su ovi koji imaju moć? Opet najgrublje posmatrano. Ko su oni koji imaju moć? Radnici. Ko su oni koji imaju stručni uticaj? Koji imaju znanje? Ajde, pokušavam stvari da posmatram pojednostavljeno.
Znači, odnosno da bih vam objasnio, gledam, ko što smo tamo pričali, imaš samo P, a ova ostala tri su mu manje. Ovde je samo A, samo E, samo I. Ono što jeste realnost, realnost je da ljudi imaju P, E, recimo više izraženo, A, I. Znači, da idu dve grupe u kompletu, tako i mi sad ovde, odnosno tako ja sad ovde pričam, posmatram. Znači, u svakoj firmi imam onoga ko je direktor, imam radnike i imam stručnjake. To svaka firma ima. Ovo ne znači, jednom su se naljutili, bila manja grupa, pa onda ovi što su rekao, a to znači mi neradnici, ne znači da su stručnjaci neradnici, da su radnici, ne znam, nestručnjaci, a da su direktori neradnici i nestručnjaci, nego samo posmatram da postoje tri grupe nezavisno jedna od druge od treće. Između ove tri grupe postoje različiti interesi. Šta je interes direktora? Šta je interes svakog direktora? Što veći profit. Šta je interes, bonus će da dođe ako budemo velik profit. Šta je interes radnika? Plata. Šta je interes stručnjaka pod pretpostavkom, je li tako, za platu? Šta je njihov interes? Da se usavršavaju, da idu na obuke, da vide sveta, da rade na nekakvoj savremenoj mašini i tako dalje i tako dalje. E sa šta je tu problem? Pa problem je što, znate, ako hoću da imam maksimalan profit, pa onda ovi baš ne moraju da imaju velike plate. I ne mora baš da opet se kupuje nova oprema. Ako hoću da imaju velike plate, neće meni tu da ostane, bit će mi malo manji profit i neće biti da kupimo ovo. Ako svoje pare potrošimo da kupimo novu opremu, onda će opet ovo i ovo da bude manje. E, za razliku od onog prvog preručka, jel tako, konflikta koji dobro, ajde, različiti stilovi pa poštovanje, pa ajde. Kako sad ovde da se izvučemo, ovde smo malo ozbiljnije stvari u pitanju. Kako sad da rešimo ovaj konflikt? Prva stvar, konflikt interesa ne možemo razrešiti kratkoročno. Ako smo u firmi svi od danas do sutra, onda košta lapi, lapi i beži. Znači, ne možemo da ga razrešimo kratkoročno, ne može. Ovaj kaže, hoću veliki profit, onda nema za ove. Ovaj hoće platu, nema za ove. Ovaj hoće novu opremu, nema za ove i ove. Znači, ne može. I to imate jednu interesantnu životinju zvani čovek. Ako imaju, ili ako imamo 100 miliona, zahteva jednih, drugih, trećih će biti za 110 miliona. Ako imamo 500 miliona, zahteva će biti za... Ne, tačno, 550, neće biti za 510. I što imaš više, to ti naravno... Gledam, vraćao sam se pre neki dan, obično se negde napred sedim, ili tako, ili vozim, ili sam tu do suvozača, sedeo sam nazad i zamislite, na zadnjem sedištu nema onako da pritisnem pa da se otvori prozor, nego moram ovako, da se zamara. Naviku čovek, tako životinje, naviku pritisne, otvara se, zatvara se, ili tako, bez nekih problema, ovo sam morao sam da okrećem. Tata me biciklom vozio u vrtić kad sam bio mali, ali sad sam se navikao i sad će moji zahtevi da budu sve veći i veći. Znači, što više ovi imaju, to će i prohteva da bude više. Prvi preduslov da bi se razrešio konflikt interesa, još jedan put je da su ljudi za organizaciju vezani dugoročno. Ovo ima još jednu posledicu. Znate, ako ja se pričam da su nam ovde različiti interesi, što onda ne postoji? Ne postoji zajednički interes. Ako su nam konflikti, ako su nam interesi različiti, kaže imamo zajednički interes i što veći profit. Ma nije to njegov. Zajednički interes su da imamo velike plate. Nije to njihov. Zajednički interes je da opet, ma nije to njihov interes. Ne postoji zajednički interes. E da budem... Znate kad postoji zajednički interes? Zajednički interes postoji onog trenutka kad je glava u pitanju. Onog trenutka kad je se neki udar desio, kad treba da uzmemo vazduha. Onog trenutka kad smo uzeli vazduha, znači zajednički interes postoji, hajde da preživimo. Onog trenutka kad su se stvari normalizovale, jedni, drugi, treći. Kako sad da izađem iz ovog konflikta? Znači, malo mi je teško, tamo piše konflikt stilova, je poželjan. Ja
mogu da danima i danima, baš tako i urlam, vičem, da, konflikt stilova je poželjan. Trebaju mi različiti ljudi, ljudi različitih stilova. Treba mi onaj peko je nervozan kad dolazi na sastanak. Jel tako čovjek ima 100 pametnijih stvari nego da sastanči? On mi treba na tom sastanku. Treba mi onaj A koji sve, treba mi onaj E. Trebaju mi jedan sočivo, drugo, treće, četvrto. I ono iz dubine srca, duše, vičem, da, konflikt stilova je neophodan, poželjan. Ma mi teško da vičem, konflikt interesa je poželjan, ali eto nek bude konflikt interesa je prisutan, on postoji. Samo je pitanje da ćemo mi njega da priznamo ili mi njega nećemo da priznamo. Kako razrešiti sad ovaj konflikt? Ne tebe. Aha. Piše, konflikt interesa je poželjan. E sad, šta je problem? Pa kao što je Adrizat pričao i za onaj konflikt stilova. Konflikt stilova, ne treba ništa raditi, noga na gas i uletat ćemo u destruktivan konflikt. Pobiti se zato što smo različiti. Ista priča i ovdje. Ne treba ništa raditi i uletat ćemo opet u destruktivan konflikt. Ovdje piše mali putokaz, ovdje je mali puteljak i taj puteljak je puteljak ka konstruktivnom konfliktu. I sad, pred kraj počinjem da, ako nisam do sad ličio, sad ću da namenu ličim na propovednika, piše konstruktivan konflikt interesa se uspostavlja uz uzajamno poverenje. E sad ja vama moram nešto iskreno da priznam. Kad sam ja prvi put bio u Americi na obuci, išao sam ja tamo da oni mene obuče kako se prave uspešne kompanije. I sedimo mi tamo danima, nedeljama i nakon par nedelja, da li zato što sam ja, neko možda ukapirao ranije, ali ja ukapiram da oni nama pričaju da su uspešne kompanije one u kojima postoji poštovanje i uzajamno poverenje. Mislim ja sebi, a u Borise, kad se vratite kući, od ovoga se leba nećete najesti, ili tako? Ću ja dođem ovdje, pričam, a uspešni su oni gde su uzajamno poštovanje i uzajamno poverenje, tako. Mesto da mi daju neki HRM, CRM, PRM, integrisani informacioni sistem, strategijsko upravljanje, oni nama pričaju o uzajamnom poštovanju i o uzajamnom poverenju. Ajme, onda lekcije te naučili, pa ima ovdje ljudi koji su nas slušali 10 godina kad smo te lekcije pričali tako što smo ih naučili. Malo ja sam, ali sad baš smem sve slobodno da gledam u oči i kažem, znači šta hoću kažem? Hoću da kažem da je ključ za uzajamno poštovanje, odnosno ključ uspešnih, uzajamno poštovanje i uzajamno poverenje. A postavim kontrapitanje. Zna li svako od vas makar jednu firmu koja je propala? Da. Ajde da ne licitiramo, nemamo toliko ni vremena, tako, to će 7:30, 7:30, kad treba odiš da završi. Da krenem sa razlozima, a zašto su te firme propale? No, kaže, dobro, kaže. Ovaj je ovo malo uzeo više nego što treba, nisu, je li tako, preinvestirali su se, nisu verovali jedni drugima, i tako dalje, i tako dalje. I evo, ne znam koliko nas ovdje ima, kaže, bilo je oko 400 na početku, pa naš 400, svako da zna makar po jednu firmu koja je propala i da napiše po razlog zašto su te firme propale i da ne gledam, ja kažem, zajednički imenitelj je nepoštovanje i nepoverenje. Šta god napisali, ali zajednički imenitelj tih 400 razloga su nepoštovanje i nepoverenje. Ako je ključ neuspeha, nepoštovanje i nepoverenje, a ja onda pitam šta je ključ uspeha. Onda mi nekako dođe sasvim prirodno, poštovanje i poverenje, je li tako? S tim, onda ću to pustiti posle Adižezu, da ne budem, da ne odem kao demagog odavde. Ne smatram da se poštovanje i poverenje, znači ovo jeste ključ, ali ne smatram da se poštovanje i poverenje uvode tako što sad, ne znam, dođe on ili dođe Zvezdan, pa dođem ja, pa vama pričamo, verujte jedni drugima, uživajte u međusobnim razlikama i tako dalje i tako dalje. To vam je na nivou kad država pokušava da menja ponašanje građana putem bilborda. Znate, ako se sjećate kad se pojavilo ono vezivanje pojasa, šta je bilo?
prvo bili bilbordi sigurnost u saobraćaju. Da. I šta se desilo? Vozim ja auto, vidim bilbord, odmah skrenem i vežem. Je li to neko uradio? Ne, ništa, nije. Kad smo počeli, kad su se oni pojavili, pa je tako 600 dinara, može 300, ne pišem i tako dalje. Da smo počeli. To je sad, stvarno ne želim ništa u politiku da se mešam, ali ovo je bila jedina država, osjećam se ministar da ga ne imenujem. Platite porez, piše na šolji za kafu. Bože, to negde nema na svetu. To ono, dok je na bilbordu ili neko baca ili pere pare, nije ozbiljno ništa. U Bosni je još smešnije. U Bosni ima vratite oružje. I ja znam uvijek kad idemo, ja samo zamislim, zovite ono, usto domaćin, da kupi cigare, penje se tamo niz Romaniju i vidi bi, i trk kući, jel tako, brzo da ja vratim oružje, ovi su okačili bilbord, to je sad već mora biti ozbiljna stvar. Znači, ništa ozbiljno. U firmama ima nešto, ovo sad ja, valjda ću biti dovoljno jasan da ne budem pogrešno shvaćen, u firmama se ovo poštovanje i poverenje trenutno pokušava uvesti s nečim što je jako moderno, a zove se team building. Team building se zove. Team building. To je tako da se skupimo dva dana i trčimo po šumama, pucamo na jedne i druge nekakvim vodenim bojama i to je i posle toga mi više poštujemo i verujemo jedni drugima. Oni što ne komuniciraju ili komuniciraju a se ne čuju ili se ne čuju pa se čuju na pačke i tako dalje, zato što su dva dana se jurili po šumi, oni će biti, više će da veruju jedni drugi. Oni će budu rumeni, jel tako, i bolje će se snalaziti po šumi. To će se desiti. A neće se... To je jeftinije, zato te stvari se primenjuju. Ono što mi smatramo da treba da radi, se prepustit ću onome koje to i osmislio, profesoru Adižezu. Hvala lepo. Poslednje predavanje u okviru seminara Idealan menadžer održat će profesor Isak Adižez na temu kako obezbediti proaktivnost u susretu sa sve kompleksnijim problemima. Kad ima promene, dolazi do raspada, pošto ima subsistemi i subsistemi se ne odvijaju zajednički. Govorio sam o ličnom životu, a isto to se dešava u jednom preduzeću. U preduzeću, kada je mlad preduzeće, prodaja se menja vrlo brzo, se adaptira tržištu. Dokle se prodaja je vrlo fleksibilna i prilagođava se, sistem računovodstva je još u kameno doba, a duševno razvitak humanističkih resursa organizacije još se nije ni rodilo. Uopšte ne gledaju na kadrove kao da je to neka nije to koliko važno. I to donosi da preduzeće ima problema. Pošto se računovodstvo nije razvilo, onda nema informacije, ne zna šta se dešava, a pošto ljudski resursi su se odvijali, onda nema treninga, to donosi da ima organizacija svoje poteškoće. To se vidi u državi, ima mnoge države koje imaju velike promene, ekonomski one se možda razvijaju, tehnološki se razvijaju, ali društveno imaju sociološke probleme, socijalni problemi, naročito u državama, u tranzicijama, to možete vidjeti u Rusiji, s jedne strane lete tamo Rolls Royce, a s druge strane prosjaci su na ulici, to se nikad nije bilo u Rusiji pre toga. To znači da ovi jazovi, kad god ima promjena, ne svi su sistemi se odvijaju zajednički, neki se odvijaju brže nego drugi. I to dovodi do problema. Što vam nisam kazao proje, a sad imamo vreme da ponavljam, nisu samo to problemi, nego su to i izazove. Kako se zoveš? Opportunity. Molim? Šanse. Prilike. Dobro. Ima i prilika. Ali da je vrlo interesantno da na kineskom jeziku reč prilika i problem jedan tiste reč. Ako pomislimo o tome iz našeg ličnog iskustva, imaju pravo Kinezi. Pošto svaki problem je prilika.
Ako ti rešiš taj problem uspešno, naučio si nešto. A to je bila prilika naučiti, ojačati se. I kao što je Nietzsche kazao, ako te to ne ubije, postaćeš jači. To znači svaki problem te ojačava, ako ga rešiš ko što treba. Ako naučiš od tog problema nešto, u rešenju tog problema. I svaka prilika, ako je pogrešno tretiraš, može da se promeni da bude problem. A to znamo iz priličnog života, što su veće promene, ima mnogih ovakvih prilika, mi jurimo tu priliku, ne rešavamo je ko što treba i ona se odjedanput postane problem. To je jedno te isto, to znači to zavisi kako mi gledamo to. Svaka promjena dovodi do jednog novog činjenice. Ta činjenica te gleda i kaže šta hoćeš da ja budem. Da hoćeš da ja budem problem ili ja hoćeš da ja budem prilika. To zavisi od tebe. Interesantno da različiti stilovi objašnjavaju tu činjenicu drugačije. Tipovi A, kad je govorio o stilovima ovdje Zvezdan, tipovi A vidu svaku priliku kao problem. A u šta ćemo sad, pa kako ćemo ovo rešiti, pa jao, majko. Svaka prilika je problem. A za tipovi E, svaki problem je prilika. To zavisi od stila kako mi radimo. I samo da pamtimo, nema problema, nema prilika. Ja to sam prevodio, jeste preveli oportunitet na srpski? Ja sam prevod tu kinesku reč na engleski, to nije problem, to nije threat. To nije opportunity, to nije threat. Ja sam to prevod na engleski, kažem, to je opor threat. To znači, jedno isto vreme je i prilika i problem. Prve ću sada. Problem prilika. To znači, ti odlučiš šta će to biti. To zavisi od tebe i kako ti gledaš na to. To znači, trebaš nešto raditi oko toga, trebaš rešiti to. Trebaš rešiti taj problem, a to znači to manage. To manage, to znači treba odlučiti i treba sprovesti tu odluku. Interesantno da mnogi ljudi kad dođu na tu raskrsnicu, na tu novu činjenicu, sad se treba odlučiti levo, desno, nazad, napred, šta raditi, ne znaju, kaže nemam dosta informacije, dosta je rizično, neću odlučiti šta ću raditi. Ne odlučiti i odlučiti i ne odlučiti. Nisi odlučio levo, nisi odlučio desno, nisi odlučio nazad, neće odlučiti. Kako nećeš odlučiti? Time što nisi odlučio, odlučio si da ostaneš na isto mesto. To znači kad ne odlučavamo, by default, da se služim sa kompjuterskim jezikom, by default ti si odlučio. Ne odlučiti i odlučiti. A možda da je to najgora odluka koju si mogao doneti. Ne možeš izbeći doneti odluke. Ne može se izbeći. Stalno odlučujemo i kad ne odlučujemo. I onda, možda ne trebaš sprovesti ništa, pošto nisi odlučio, ali nije tačno. Pošto kad odlučiš da radiš nešto, vidiš šta se dešava vrlo interesantno. To dovodi do novih promjena. Sama odluka je uzrok novih promjena. Kad sam ja to došao do ovog zaključka, kažem, vidi bogati, to je vrlo interesantno. Zašto? Pošto postoji ta utopija očekivanja, očekujemo da ako samo rešim ovaj problem, ako samo rešim ovaj problem, hvala Bogu, neću više imati problema. To nije istina. Rešiš jedan problem i šta se dešava? Stvaraš novi problem. U samom rešenju stvaraš novi problem. To dođe dosta depresivno, pošto onda dođeš do zaključka, uvek ćemo imati problema. Ta utopija, ta očekivanja da ako samo radim to, to postoji i u političkim naukama, postoji to i u religiji. Ako samo pratiš ovu religiju, eto, više slušaš i radiš šta religija kaže, nećeš imati više problema. Nije istina. Ako samo pratiš ovu političku ideologiju, eto, više, sve će biti u redu. Nije tako.
šta je istina, šta je realnost. Promjene su život i život su problemi, dragi moji. Dokle? Kad nećemo imati probleme? Kad neće biti više promjena? To znači kad smo već mrtvi. Zato je kažem svima, ako imaš problema, budi srećan, to znači da si još živ. Kad neko kaže nema nikakve probleme, ili je totalno lud, ne zna ni šta se dešava, to je najveća problema, ili nema ga nigde više. Što si više agilan, živ, više problema ćeš imati. Imao sam jednog klijenta u softveru kompaniji koja je rasla, šta znam, od nule na 180 miliona prodaje za vrlo kratko vreme. Me kaže, doktor Adiže, si imao toliko mnogo problema. Kao, šta vi očekujete, ljudi Boži? Šta očekujete? Zato ima neki, naročito oni tipovi A, kaže, zaustavi voz, polako, ne možemo mi toliko mnogo problema. Zaustavi promjene. Polako, zaustavi promjene. Ali ako su promjene život i nećeš imati problema samo kad si već umro, zaustaviti promjene to znači samoubistvo. Ima vic oko toga. Dvoje su otišli na jedno safari, ali hodajući safari. I hodaju tamo po Africi. Jedan put vidu kako se približava njima jedan lav. Jedan od njih počeo da mete svoje patike za trčanje na nogama, onda drugi mu kaže, pa ti ne možeš da trčiš brže od lava. Kaže, ja neću da trčim brže od lava, hoću da trčim brže od tebe, šta me briga za lav. To je realnost, mi se takvičimo, ljudi Boži. Ima druge kompanije. Ko će da opstane? Onaj ko će trčati brže. Ne možeš da se zaustaviš. Polako, polako. Dobro, ti, možeš možda polako, ali industrija neće polako. Možeš da zaustaviti industriju, neće država polako. Da zaustaviš državu, neće svet polako. To znači mi treba da naučimo kako da brže vodimo preduzeće. Moramo znati kako to brže raditi. Šta to znači? Doneti dobre odluke brzo i sprovesti ih brzo. Brže nego ostali. Ali ne samo brzo i glupo. Nego doneti dobre odluke i sprovesti ih efikasno, brzo. Kako? Da ste što naučili do sada. Ovdje treba komplementaran tim. Ovdje treba komplementaran tim. To znači treba PAEI. Sada vidite nešto vrlo interesantno. Najbrže se donose odluke kada odnosi sam. Nema diskusije, nema ovdje da svako da kaže šta on misli, pa treba da se ubeđivamo. Sad sam ja našao da je nešto vrlo interesantno. Polako je brzo, brzo je polako. Kad se donose odluka brzo, samostalno, onda oni drugi koji nismo islušali, kaže nije to pogrešna odluka, nije trebalo da bude tako, idemo pogrešnim putem. To znači, nismo ušparali vreme time što smo odlučili sami. Nego to sad se izražava po hodnicima, kada ljudi diskutuju sve i nisu, to isto vreme prolazi. Ali kad mi uzmemo vreme da dobro odgovorimo o tome, da svi čujemo jedan drugoga i da zajednički dođemo do zajedničkog zaključka, tu uzima vreme, ali ušparili smo vreme koje će se inače, drugačije, gubiti po hodnicima, sa kafom ili gdje god se sastavaju ljudi. To znači energija se donosi napred umjesto da bude nazad. To izgleda kao da participacija u donošenju odluka je vrlo polako, slow. Molim?
spora. Nije. Izgleda spora, ali u suštini je brza. A ono što je brzo, u suštini je sporo. Ajmo razumete. To, ali ta odluka neće biti dobra, bit će vrlo pogrešna, pošto to može dovesti do konflikta. I konflikti mogu da budu razarajući, destruktivni. Pošto ne podudaramo se, ne razumemo se, svađamo se, nema međusobno poštovanje. Da bi ovaj konflikt koji dolazi zbog toga pošto mislimo drugačije, naši stilovi su drugačiji jedan od drugoga, da bi oni bili konstruktivni, treba međusobno poštovanje. Međuposobanje sa ove strane. Da mi učimo jedan od drugoga. Treba tražiti poni. Jer se kaže poni na srpski, on je mali konjić. Treba tražiti poni. Šta je to, jedan vic? Malo je vulgaran, ali ipak među nama smo, ali tako. Bio neki otac psiholog, imao je dvoje sina. Jedan sin je bio total optimista. Sve je najlepše, sve je divno, život je divan, sve ništa, sve je optimista. Drugi sin je bio totalno pesimista. Strašno, život je težak, ne mogu više, jao, sve su problemi. I onda je otac odlučio da ih nauči da budu više balansirani. Uzeo je sina koji je totalni pesimista, metio ga u jednu sobu sa svim igračkama koje dete ikad može sanjati. Da vidi da svet nije toliko ružan, ima šta god hoćeš, ima, eto. Ono drugog sina koji je optimista, unogao je u sobu sa konjskim govnom do ovde, razumeš, da vidi da život nije toliko lak. Posle 2-3 sata uđe u sobu gde sedi onaj pesimista, on sedi na sred sobe, plače, zašto si to radio meni, tolke mnoge igračke, ne mogu da odlučim sa kojom igračkom da se igram, život je težak, jao, šta što si mi to uradio i tako dalje. Uđe u drugu sobu, ona je optimista, zviždi, peva, srećan, gura tamo se ono smeće, pita ga otac, zašto si tako happy? Zašto si tako veseo? Kaže, sa toliko mnogo govna mora da bude neki poni tamo. Kada vidiš da onaj drugi ne pristaje s tobom, to nas nervira, je li tako? To da donese te da pukneš. Nemoj da gledaš, izvinite govno, traži poni. Zašto ne pristaje? Šta on zna da ti ne znaš? Šta on može doprinuti tvoje odluci? To ne znači da ti trebaš da pristaješ sa njime, uopšte ne. Ali da vidim zašto ti ne pristaješ. Šta u tvom judgment, šta u tvome pravosuđu? Da? Molim? Šta u tvom rasuđivanju su komponenti o kome ja nisam mislio? Možda ja trčim previše brzo, to je E. Onaj A kaže, polako pašćeš. A možda sam ja previše polako idem, treba da idem brže. Šta mogu ja naučiti, šta ja mogu učiti, ne naučiti, a šta ja mogu ja učiti od drugoga koji ne pristaje sa mnom? Uvek tražiti ponija, šta se ovde sakriva, zašto ovde nema nesuglasnost? Šta mogu naučiti od te nesuglasnosti? Šta mogu učiti? Onda ima poštovanje. To znači, sada morate pogledati mojim filozofijama, filozofija je poštovanje je funkcionalno. Ja ne poštujem ljude koji su nesuglasni, a ne mogu ništa naučiti od njih. Ima neki, to se na engleski najlepše kaže, ima ljudi koji imaju što da kažu, a ima ljudi koji imaju da kažu nešto. Nemoj da se družiš sa drugom grupom. Pošto stalno samo ti troše vreme.
ima da kažu nešto, a budale su, nema šta da učiš. Nema nikakvog ponija, samo govno. Nemojte. Beži. To znači treba da tražiš kolege. A vidi, to je interesantna ta reč kolega. Kolega dolazi iz latinskog kolegum. To znači stigli su zajedno. Ko zajedno, legum stigli. Kolege nisu pošli zajedno. On kaže ovako, ti kažeš ovako. Ali sa poštovanjem uče jedan od drugoga, ta, što oni ne pristaju jedan sa drugogom, se tretira sa poštovanjem. Zato kažemo, mogu sa poštovanjem ne pristati sa mojim učenim kolegom. Zašto se tako vrlo civilizovano ponašaš? Pošto hoćeš da naučiš nešto, šta ovaj kaže da ti ne znaš? To je poštovanje. Ja gledam poštovanje funkcionalno. Tražiš ljude, sad čujte šta kažem, tražiš ljude koji ne pristaju s tobom, od koga možeš učiti nešto. To je što, to su kolege. Ljudi koji ne pristaju, ali od njihov, od što oni ne pristaju, ti naučiš nešto, ti poštuješ, pošto svaki put kad oni ne pristaju, naučio si nešto. To su kolege. Ne tražiš se ljudi koji ne pristaju. To možda on je, nije pametan, šta ću s njime. Ali kada ti učiš kod ljudi koji ne pristaju? Učiš od onih ljudi koji ne pristaju, koji se ponašaju kako oni ne pristaju, tako da oni tebe ne vrede. To je na engleski najljepše kazati they disagree without being disagreeable. To znači oni znaju kako ne pristajati. Ima ljudi koji ne znaju kako ne pristajati. Počnu da viču, da te omalažavaju, služe se sa rečima i onda možda si naučio nešto, ali osjeća se ovoliki mali. To nije to. Tražiš ljude koji kažu slušaj. To, vidite, vrlo interesantno. U Bibliji ima jedna kao poema. I to, taj poema se čita u jevrejskoj religiji, u tradiciji. Svakog petka muž to treba pročitati ženi svakog petka pre večere. To je tradicija. A ta poema se zove Eshet Hail. Šta je Eshet Hail? Valiant woman, kako se kažeš valiant? Dobro, odlična žena, da kažemo odlična. Šta je odlična žena prema toj Bibliji, prema toj pesmi, to je to? Kaže da je ona Ezer Keneged. Šta je to Ezer Keneged? Ja se ću prevoditi bukvalno. Dobra žena, odlična žena je pomoćna protiv. Pomoćna, ali protiv. I bila velika diskusija među rabinima kako ona može da bude pomoćna ako je protiv. I ako je protiv, nije pomoćna. Moje objašnjenje prema ovoj metodologiji. Ona je pomoćna kako je protiv. Ako ona kaže slušaj srce, pa nemoj ovako. Jesi pomislio na ovo? Jesi pomislio na ono? Šta misliš na ovo? Šta misliš na ono? On kaže, znaš šta srce, imaš pravo, nisam mislio na to. A onda je pomoćna protiv. Pozitivno. Ako ona počne, ti si budala, ti ne znaš šta radiš, jao, kako ću s tobom, idiote jedan. Ona je protiv, ali nije pomoćna. A to isto i za muža, ne kao samo za ženu. To znači, kako mi vodimo konflikte je važnije nego o čemu su konflikti. Hoćete ponoviti to. Kako mi rešimo konflikte je važnije nego sadržaj konflikta. A to vi znate iz ličnog života, iz iskustva. Ja sam siguran da vi znate neku situaciju, kaže, sa ovime ja neću više raditi. Nikada više. Neću nigdje da ga vidim. Dobro, šta je bilo? Ne sećam se, ali znam da ne mogu da radim s njima. O čemu je bio konflikt, se ne sećam. Ne sećam se detalje. Ali sa tom čovjekom, nikada više. To znači, kako nikad neće zaboraviti. Šta? Manje više. Zato kad imamo konflikt, više paziti kako rešavamo konflikt nego sadržaj konflikta. Kako? A to je kultura.
To je kultura čoveka, to je kultura naroda. I tome ćemo govoriti sada, to je moje posljednje predavanje ovdje, baš o tome šta je najvažnije u jednoj organizaciji. Međusobno poštovanje je tražiti ljude, ne samo priznati, tražiti ljude od koga možeš naučiti nešto. A možeš naučiti kada oni ne pristaju. Ako oni pristaju, onda nisi naučio ništa. Ako ideš kod nekoga i on kaže da. Šta si naučio? Ništa. Kad ideš kod advokata, ako advokat kaže da, nekako se ne osjećaš zadovoljan, pošto se bojiš da li je on pogledao sve ko što treba. Ideš isto. Svaki savjetodavac, nije samo kaže da. Naučiš od onoga koji ne pristaje s tobom, on te nauči sa svojim nepristajanjem nešto. To je međusobno poštovanje. Funkcionalno govorim. Da bi se odluka sprovela, treba zajednički interes. Zašto zajednički interes? Ne znam, Boris, jesi ti pričao vic o svinji i kokoški? Pa ti, šta si onda govorio onda? Najvažnije stvari si promašio. Kokoška i svinja su bili dobri drugovi dugo vremena. Jedan dan dođe kokoška svinje i kaže, znaš šta, imam ideju da napravimo biznis, imamo da mlatimo pare, bit će divno. Ima jedna window opportunity, ima tamo neka prilika koju možemo napraviti ogromno mnogo pare, pošto ti imaš mogućnosti koje ja nemam, ja imam znanja koje ti nemaš zajedno. To znači ono tipično strategičko planiranje. Šta imaš ti, šta imam ja, pa zajedno, pa što su potrebe tržišta, možemo mi iskoristiti to. Odlična odluka je bila odlična. I svinja kaže, dobro, šta ćemo raditi? Kaže, otvorit ćemo restoran da služimo američki doručak ham and eggs, razumiješ? Svinjetinu sa jajima. Svinja kaže, čekaj bre. Šta je za tebe doprinos, to je total sacrifice za mene, razumiješ? To znači, nije to moj interes. Mnogo puta mi idemo kod drugih, kažemo, znaš, imamo dobra ideja, trebam tvoju kooperaciju, ima odlične mogućnosti tamo. Ona kaže, dobro, šta će meni od toga? Ništa. Onda zašto očekuješ od mene kooperaciju? Zašto očekuješ od mene kooperaciju? Ako želim ja da kooperiram, treba da ja imam neki interes u tome. Treba da bude zajednički interes. Ako nema zajednički interes, onda šta? I to je utopija. Izvinite, ali došao sam do zaključka da ne postoji zajednički interes. Ne postoji. Kao što ne postoji idealni menadžer koji može odlučiti sve odluke u svakoj situaciji i uvek biti u pravu. Ne postoji. Ne postoji čovjek koji je uvek u pravu u svakoj situaciji za uvek. Ne postoji. Isto tako ne postoji zajednički interes. Ne postoji. To što se predaje stalno po univerzitetima se zove treba tražiti win-win. Kako se kaže na srpski to win-win? Dobiti. Za neke ljude dobiti znači da oni dobiju duplo, ti da ne dobiješ ništa. To ne o tome govorimo. Treba da bude dobiti. Ne postoji. Zašto ne postoji? Zbog promjena. Interesi se menjaju. Počeli smo zajedno, ali čak i u braku se to dešava. Počeli smo zajedno, ali posle ne znam koliko godina, tvoji interesi su tamo, moji interesi su tamo. Počeli smo kao ortaci zajedno, sada ti imaš veliku familiju, moja familija već ustarela. Interesi se menjaju. Interesi se, čak imaš, nemaš zajedničke interese u samom telu. Ja gledam one sve vaše tamo kifle i sve tamo one, onu dobru hranu. Ja kažem, moj glava kaže, nemoj da pojedeš to. To se na engleski kaže, 5 minutes on your lips, lifetime on your hips. Doživotno ćeš ga imati tu. Nemoj da jedeš to.
Ovo kaže, nemoj da vjeruješ to. A usta, život je konflikt. Stalno konflikt. Onda šta raditi? Onda kako da ti konflikti ne budu razarajući, destruktivni? Kako? Vrlo interesantno. Ima narodne poslovice. Ja skupljam narodne poslovice iz čitavog sveta, pošto ja mislim da narodne poslovice su mudrost o iljadu godinama. To su vrlo mudre stvari kod koje se mnogo može naučiti. Na engleski postoji jedna poslovica, kaže life is give and take. Život je dati i uzeti. Interesantno. Zašto kažemo život je dati i uzeti i ne kažemo život je uzeti i dati? Mala popravka, je li tako? Ima jezici gdje se kaže život je uzeti i dati, nije dati i uzeti. Naprimjer, turski i arapski. Na arapskom se kaže život je uzeti i dati. Kad sam predavao kabinetu, grčkom kabinetu, Mitsotakis, premijer kaže, znaš, interesantno, doktor Adižas, klasični grčki život je dati i uzeti. Moderni grčki je uzeti i dati. Šta to znači? Šta je razlika između dvoje? Kada kaže život je dati i posle uzeti i primiti, ima poverenje. Dam i vratit će se. Kao dobri drugovi. Drugovi nisu kolege. Drugovi je nešto drugo. Ima zajednički interes. Ja uzmem tebe na večeru ovaj put. Ja plaćam. Ja sam izgubio, ti si zaradio. Ali očekujem, imam poverenje da eventualno šta će se desiti. Idući put, šta će se desiti? Ti ćeš sada da mu uzmeš na večeru, ti će da platiš, ja ću da zaradim. To znači, u dugo roku to će se izmiriti. Nećeš imati, bi imali nekog druga koji uvek ti plaćaš, on nikad ne povrati. Tebi je važnije, ja ću platiti ovaj put. Ti ćeš idući put, nije važno, to će se srediti. Isto u jednom dobrom braku, dobro, ja ću perati suđe sada, nije važno. Idući put ti ćeš prati suđe. To će se srediti, nije samo ja uvek, ni ti uvek. Dati i uzeti, give and take. Kad kažeš uzeti i dati, nema poverenje. Prvo uzmem, onda ću da vidim da li hoću da dam. Kad ima kultura poverenja, to znači u dugom roku taj konflikt interesa će se podudarati, će se balansirati, će se srediti. Onda konflikt je pozitivan. Kad nema poverenje, onda konflikt ne može da se podudara, ne može da se sredi i onda dođe već do razarajućih konflikta. Ja vam ne kažem ništa što vi ne znate. Kada jedan brak je već gotov, nije kad su se oni razveli. To je posljednji akt. To je samo formalni akt. Brak je gotov kad nema više poverenja i kad nema više poštovanja. Onda to samo žive zajedno. To više nije, nema intimnost više. Kad nema više poverenja i kad nema više poštovanja. Kad se jedna država raspada, kad nema poštovanja i nema poverenja. Pogledajte vi Švajcarsko. Šta ima Švajcarska, majko? Sneg i one kuklok se tako imaju, one njihove satove tamo, kuku satove. Nemaju ništa. Nemaju ni nafte, ni... Nema ništa, bre. Nemaju nikakve mineralne rezorse. I to bi trebalo biti jedan urnebes. Francuzi, Italijani i Nemci zajedno, pa to je, ne može biti gore. A i vidite, nije Švajcarska mala stvarčica.
U čemu je Švicarska jaka? Interesantno. Farmaceutike, ali tako? Velike kompanije farmaceutike su u Švajcarskoj. I bankarstvo. Jel bi vi kupili produkte od jedne farmaceutike u koje nemate poštovanje? Ne bi. Jel bi vi investirali u banku u koga nemate povjerenje? Šta je moć Švajcarske? Šta je njihov najveći aset, njihova najveća aktiva? Njihova kultura. Kultura međusobnog povjerenja i poštovanja. Ako ti si u njemačkom kantonu, ideš u francuski kanton, govoriš francuski. Ima ogromno poštovanje i povjerenje. Šta hoću da vam kažem? Najveća, najvažnija aset, aktiva jedne organizacije, jednog čoveka, jednog društva, jedne države. Nije šta imaš, nego šta si. Ću ponoviti to. Nije šta imaš, nego šta si. Pošto šta imaš je prolazno, šta si je doživotno. Pogledajte Južnu Afriku. Šta ima Južna Afrika? Sve. I dijamante, i platinum, i zlato, i nafte, ba svega. A gdje je Južna Afrika na mapi ekonomskoj mapi sveta? Nigde. A šta ima Japan? Ništa. Ništa nema Japan. Ima tamo one rice pads. Nema nikakve rezorse. Ali šta ima? Kulturu. Ste vi vidi neka pod Japanca koji je agresivan i ne pristaje agresivno i vređa. On ne pristaje, a ti ne znaš da ne pristaje, pošto je toliko civilizovan da čak ne znaš da on ne pristaje. Pogledajte kako se oni ponašaju. Čim ideš ti u Japanu, treba da doneseš poklon. Stalno menjaju poklone među svima. Stalno daju jedan drugome. Stalno, ovako, pa ono. Kultura, dragi moji. Najvažnija stvar u organizaciji nije šta imaš, nego šta si. Kaži mi kulturu te organizacije, kaži mi kulturu tog naroda i kazat ću ti gdje će taj narod otići. Da li će uspjeti ili neće uspjeti. Isto tako i za Ameriku. Snaga Amerike je u kulturi koja još postoji. Međusobno poštovanje s čemu? Različitim nacijama. Svi nacije se slegle u Ameriku, ima međusobno poštovanje. Nije važno odakle si došao. I ima međusobno povjerenje. The sky is the limit. Gradi. Penji se. Koliko više uspevaš, uspevaš. Dajmo ti mogućnosti. Sistem, to je što radi. A u drugim državama nema poštovanja, jedan drugoga psuju i napadaju, nikoga ne ferma i nema ni poštovanja, nema ni povjerenje. Jedan drugome koče, gleda kako da isprotiše jedan drugoga. Ne može to da uspe. Zašto ne može da uspe? Pošto ja sam pronašao šta je formula koja predviđava da li će ikakav sistem uspjeti. Uspjeh nije važno kako ga meriš. Da li je uspjeh biti milioner, bilioner, šta znam. Ili uspjeh je, šta znam, ležiti na plaži kao neki hipi i uživati, razumiješ, od sunca. Nije mi važno kako meriš uspjeh. Koje god merilo imaš za uspjeh, primam. Kako god hoćeš da meriš uspjeh. Taj uspjeh je funkcija od jednog variable, jednog pomeljiva. Ali da vidite, taj jedan je jedini. Taj jedan faktor zavisi od četiri faktora. Ovi četiri faktori zavise od jedno 36 faktora. Ovi 36 faktora, to je kao jedna piramida. Na dole, na kraju te piramide možda ima milion faktora. Ja sam dedicirao moj profesionalni život da razumem ovu mapu. Koji su faktori, šta utiče na šta. I došao sam do zaključka da ovo je iznad vode.
ovo je ispod vode. Što treba da gledamo je ovo i onda da vidimo zašto ovo nije dobro od ovoga, zašto ovo nije dobro zbog ovoga i tako dalje, tako da ja mogu pomoći uspeh jednom sistemu. Šta je taj faktor koji je iznad vode? Faktor koji kaže živjeti ili umrti, uspeh ili neuspeh. Ovaj faktor je imenik, kako se kaže, imenik i... Ovo je imenik, je tako? Dobro, gore i dole, evo. Gore je spoljna integracija. Hvala ti. A dole je unutrašnja dizintegracija. Ova formula predviđava da li će sistem uspjeti ili ne. Kad govorimo sistem, govorimo da o pojedincu, o porodici, o preduzeću ili o državi. Jedno te isto. Da razumemo šta su te dve gornje i dolje. Spoljna integracija znači kako se sistem prilagođava okolini u kome radi. Kako se on integriše sa klijentima za koga on postoji. Da li organizacija funkcioniše? Da li organizacija postiže ciljeve za koje postoji? Gledat ćemo na nivou preduzeća i onda ćemo to pretumačiti na nivou pojedinca i familije i države. Na nivou preduzeća. To se zove marketing. Šta je uloga marketinga? Analizirati tržište i onda vidjeti da imamo korektne produkte u korektnim cenama, da se prodaju sa korektnim kanalima i da zadovoljavamo potrebe tržišta za koje postojimo. Onda ako klijenti se vraćaju nami i kupuju od nas još jedan put i rastemo, to znači da mi zadovoljavamo potrebe tržišta, to znači da smo integrirani sa tržištem. Kada organizacija, njihovi produkti niko neće, ne kupuje se, to znači da su zaostali negde i nisu integrirani sa tržištem u kome rade. A šta je marketing ako gledamo na nivou preduzeća? Marketing je kako prilagoditi, balansirati, integrisati mogućnosti sa prilikama. Ima prilike na tržištu, koje su naše mogućnosti i kako eksploatisati naše mogućnosti da bi eksploatisali prilike. To je sve što je marketing. Kako praviti market segmentation, market differentiation, product differentiation. Sva ta teorija marketing je koje su prilike, šta su naše mogućnosti i koliko integrirati njih dvoje. To je spoljna integracija. Šta je interna, unutrašnja dizintegracija? To je sva ta unutrašnja nepovoljna politika kada počnemo da se svađamo. I nema, jedan drugoga ne razumemo, i nema komunikacije, jedan drugoga smetaju, jedan drugoga se bore i dolazi do čega? Do, opet, waste. Nepovoljan trošak. Trošimo bez da trebamo da trošimo. To se gubitak koji nismo trebali da gubimo. Dobro, neka bude tako. To znači kada ima gubitak te energije, ko nije potrebno. Utrošak. Šta je bilo? Šteta. Šteta je damage. Dobro. Ja, pošto predam po čitavom svetu, već 52, ne, od prošle nedelje 53 zemalja, uvek gledam kako prevode reči. I vrlo interesantno koje reči fale u kojim kulturama. Vrlo interesantno.
Nema štete, pošto sve je štetno, razumeš šta je. Na, vrlo interesantno, na primjer na ruskom nemaju reći da je accountability. Nemaju reći za accountability, nemaju reći za privacy. Vrlo interesantno, a? Nema reći na francuskom za entrepreneurship, jako je to entrepreneur francuska reć. Više ne postoji. Nema entrepreneurship na švedskom jeziku. Vrlo interesantno koje reći fale gde. Mnogo se može naučiti od toga. Naprimjer, na srpskom, kako se kaže, život je dati i uzeti, ili je uzeti i dati, ili je daj šta daš. Uvek pitam ja u svakoj državi, šta vi kažete u vašoj državi? Znamo o kulturi, znam kako će biti njihova ekonomska moć prema tome. Organizacija treba da bude strukturirana tako. Ako ste studirali mašinsko inženjerstvo, učili ste da treba strukturirati, treba to design. Stvoriti mašinu tako da ima maksimum pritiska, a minimum friction. Kako se kaže? Minimum trenja, pošto kad ima mnogo trenja, onda imaš mnogo spare parts, stalno treba da menjaš, consumables, pošto stalno se to lomi. Ako organizacija nije strukturirana korektno, i ako ima pogrešne komponente, ima mnogo trenja i stalno mašina se lomi, zaustavlja, lomi, zaustavlja, lomi, zaustavlja. To uzima mnogo energije. Zašto govorimo o energije? Pošto znamo iz fizike da u svakoj tački vremena, point in time, energija je fiksna, nema perpetuum mobile. Energija je fiksna. Što sam ja pronašao je vrlo interesantna stvarčica, a to je da ta energija koja je fiksna se može predvideti kako će se ona trošiti, kako će se ona alocirati. Prvo, energija ide da barata sa unutrašnjom dezintegracijom. I samo višak koji ostaje ide na eksternu integraciju. I unutrašnja dezintegracija je funkcija međusobnog poštovanja i međusobnog poverenja. Da objasnim to, molim vas. Počet ćemo na nivou individua, pojedinca, familije, preduzeća i društva. Uzet ćemo pojedinca koji njihovi roditelji su mu dali nasledstvo od 100 miliona dolara cash u banci. Dete je bogato. Otišao je da studira management i postdiplomski je svršio iz managementa. I dobro ocene. Čak izgleda vrlo lep, onako, šta ja znam, Tom Cruise. Zavisi koje godine vi gledate, ali tako. M izgleda dobro, M je bogat i M je dobro svršio dobru školu. Jer će taj pojedinac uspjeti u životu. M ima 100 miliona dolara u banci, dobro izgleda i ima dobru obrazovanje. Zavisi. Ako ja vam kažem da on nema self, samopoštovanje i samopoverenje. Ko što mi moja mama znala, kazala, on je malo čaknut u glavi, razumiješ, nekako nije zdrav duševno, da kažem. Nema poverenje u sami sebe, nema poštovanje za samo sebe, stalno se boji šta misle ljudi, šta ću da radim, nisam siguran. Gde su njegove oči? Njegove oči ne gledaju napolje, njegove oči gledaju unutra. Sva njegova energija se troši među njegovim ušima. On ne vidi svet. Svo one 100 miliona dolara koje ima u banci, to je kao Rolls Royce koje nemaš ključeve da ga voziš. Samo gledaš to i kažeš, jadna mu majka koja ga rodila. Sa svim tim parama, šta vredite pare kada on ne može da se služi.
Pošto oči su mu unutra, on je valo šta ću da radim, ne znam, ja nisam siguran. Kako je svršio školu? Pa može da svrši školu. To je lako. Uči tamo, buba, prođe ispite i svršio. Ali ne može da se plasira na tržištu, ne može da radi. Pošto sva njegova energija je među ušima. Kad će on početi da se plasira, da radi. Ići će od psihologa na psihoterapiju, koja na psihoterapija da bi bila dobra, treba da ima poverenje i poštovanje terapisti, i onda počinje da otvara svoje poverenje i svoje poštovanje u same sebi. I šta se dešava? Polako, kada dobije samopouzdanje u samog sebi, oči se počinju da se okrenu napolje. Dođe do mira ovde. Vi to znate. Ako imate previše mnogo noise, buke u glavi, ne može čovjek da radi. Ne može da radiš. Kada ti je mirna glava, sve si smiri ovde, možda vidiš šta se dešava. Možda sva energija koja se trošila tu, sada ide napolje. Idemo na... I onda on kaže, svet se promenio. Svet se nije promenio, dragi moj. Ti si se promenio. Uzmemo to isto sada na nivou familije, porodice. Da kažemo da ima čoveka koji ima samopouzdanje, samopoštovanje. Miran je. Miran. Mirna mu je glava, oči su otvorene. Vidi. Ali ima konflikte u porodici. Jedna svađa sa suprugom ili sa suprugom, sa drugom stranom za vreme doručka, ti ne možeš da radiš, bar doručka ne možeš da radiš. Jedna dobra svađa, ne možeš da radiš. Stalno misliš doma. Ako se čovek razvede, familija se polomi, najmanje godinu dana, dve godine posle toga, ne možeš da radiš, stalno misliš šta je bilo, zašto je bilo, kako je bilo, kako... Izgubiš poverenje, izgubiš poštovanje, ne znaš šta da radiš. Sva energija ide unutra, nema energije napolje. Kada možeš raditi sa svom energijom? Kada si miran ovde, znaš ko si, znaš ko nisi. I ti si okej sa ko si. Nećeš da budeš bik, priznaješ da si žaba. To je u redu biti žaba. Priznaš ko si, to sam, to je. To je što najbolje što mogu biti i sada spreman sam da radim. I imam familiju koja me pomaže, koja support. Nemam borbe kod kuće sa decom, sa ženom, sa roditeljima, sa braćom. Kad dođem na posao, na kolenima sam. Sve je mirno. Sva energija je disponible, kao što se kaže. Spreman sam da radim. Šta se onda može desiti u preduzeću? Prodaja protiv marketinga, marketinga protiv računovodstva. Računovodstvo je protiv sviju, razumeš? Jao, gungule. Ne mogu da se borim više, razumeš? Stalno sam po nekim komisijama, sastancima. Treba da se pazim ko će da me udari, ko će da me zaglavi, ko će da me... Stalno se borim, razumeš, političke dame, borbe unutra. Kad dođe klijent, šta kažemo? Dođi sutra, ja sam, nemam snage za tebe danas. Pošto sva energija ide unutra, razumete? Da, pošto energija je fiksna, da bi bila energija da se borimo napolje, ne sme se trošiti ta energija unutra. Zato kažem, kada ima međusobno poverenje i poštovanje, mirno, sva energija je kako se boriti na tržištu. Kada nema međusobno poštovanje i poverenje, sva energija se troši unutra. Umeđu vremena, konkurencija nas je prošla nadaleko i na brzinu. Kako mi možemo trčiti brže nego onaj drugi, pa neka ga lav njega pojede? Kako možemo doneti brže odluke i sprovesti ih brže? Kada ima međusobno poverenje i kada ima međusobno poštovanje. Kada nema toga,
uzimamo naš duže da odlučimo i mnogo duže da sprovedemo odluke. Umeđu vremenu, ode voz. Kako stvoriti kulturu međusobnog poverenja i poštovanja jedne organizacije? A dizajn metodologija nije samo objašnjavati zašto neko preduzeće uspeva, a neko drugo ne. Nego kako stvoriti kulturu međusobnog poverenja i poštovanja. To treba biti jedno čudo. Ne, čudo. To je zbog jednog vica koji ću vam kazati sada. To su mene naučili u Meksiku. Ja sam radio tamo sa premijerom Meksika, Vicente Foxa, sam reorganizirao njegovu vladu. I onda meni jedan kaže, profesore, ima dva rešenja ekonomski problemi Meksika. Jedno rešenje je logično, a drugo je čudo. Kažem, šta je prologično? Kaže, logično je da će Santa Guadalupe doći iz raja i rešiti ekonomske probleme Meksika. To je logična odluka, razumeš, rešenje. Čudo je da će se Meksikanci da se dignu sa stražnice i početi da raditi. To će biti čudo. Stvoriti kulturu međusobnog poverenja i poštovanja, nemojte da tražite logično rešenje. Zašto nemamo poverenje? Zašto nemamo poštovanje? Kako je to organizacija trebalo biti? Nije tako. Nije tako. Dizintegracija samo od sebe postoji. Dizintegracija samo od sebe postoji. Integracija, stvoriti međusobno poverenje i poštovanje, na to se treba raditi. To se ne dešava samo od sebe. To treba biti čudo. Čovjek treba da ustane i da radi na tome. Zašto? Pošto promjene sama od sebe su razarajuće. Samo od sebe. Nemoj da radiš ništa. Biće razarajuće. Naprimjer, stvori najlepšu baštu koju možeš stvoriti u tvojoj kući. Hiljade i hiljada dolara, eura si potrošio na jednu divnu baštu. Onda nemoj raditi ništa u toj bašti 2 godine. Šta će biti sa tom baštom posle 2 godine? Korov. Uvijek sam se ja pitao, zašto Gospod Bog je toliko protiv baštovana, znaš, on je antibaštovan. Zašto da cveće ne rastu samo od sebe? Ako hoćeš da imaš korov, možeš da ih gajiš. Nije tako. Naprotiv. Hoćeš da imaš cveće, treba da gajiš. Korov samo od sebe se raste. Kupi najskuplji auto koji možeš kupiti. Najskuplji, najbolji auto na svetu. Meti ga u garažu, nemoj da ga pipneš, nemoj da radiš ništa sa tim automobilom 2 godine. Šta će se desiti posle 2 godine? Možda ga voziš. Kupi drugu kuću, letnju kuću, šta znam, za letovanje. Nemoj da posetiš tu kuću 2-3 godine. Dođeš posle 2-3 godine, šta se dešava sa tom kućom? Jao, prašina, sve se raspalo tamo. Ne možeš da uđeš u kuću. Pa ništa nisam radio. Zbog toga. Treba biti čudo. Stvoriti kulturu međusobnog poverenja i poštovanja neće se desiti samo od sebe. Ne može da se desi samo od sebe. Pošto vreme, život je samo u sebi razarajuće. Trebaš raditi protiv toga. Trebaš uzeti jedno vreme i dedicirati tome. Ja vam ne kažem ništa što vi ne znate, pošto ako vi pogledate sastanke kolegijuma preduzeća ili odbora u preduzeću, sadržaj većina sastanaka je o čemu? O spoljnoj integraciji ili unutrašnjoj integraciji? Tamo se govori o šta ćemo raditi sa klijentima, šta ćemo raditi sa takmičenjem, šta ćemo raditi sa produktom, šta ćemo raditi sa budgeting. Stalno gledaju napolje. Jok. Mora da gledaš i unutra.
koji su faktori koji će uticati na kulturu organizacije. Mi stalno gledamo napolje. To se zove na engleski space syndrome. Sindrom space. Svemira. Expanding on the margin, collapsing at the core. On se širi tu, ali propada na centru. Tako organizacija. Nijedna organizacija, čujte me dobro, nijedna organizacija, nijedno preduzeće ne sme rasti ovako. Pošto ako rasteš ovako, eventualno, šta će se desiti? Paše. Eventualno, to je samo pitanje vremena. Zašto? Pošto graditi preduzeće je kao graditi oblakodero. Imaš fondaciju za 3 sprata, ali nema dosta mesta, traže još kancelarije, onda dodaješ 4., 5., 6., 7. sprat. Šta će se eventualno desiti ako su fondacije za 3 sprata? Porušit će se kuća. Organizacija ima fondacije koje su, da primjer, za 500 miliona. Ne možeš ti sad ideš na bilion sa istom fondacijom, bilion i po sa istom fondacijom. Pašće, treba da raste fondacija, raste fondacija. Napolje, unutra, napolje, unutra. Treba da radiš na unutra, ne samo na napolje. Šta je to unutra? Koji su te 4 faktori koji će uticati da ćemo imati međusobno poverenje i međusobno poštovanje? Koji su ti 4 faktori? Na kome se treba raditi? Prvi faktor svi mi znamo. To nije ništa novo. Ako kaže, treba naći dobre ljude. I šta su dobri ljudi? Koga treba da tražimo? Kakve ljude treba da dovedemo u naše preduzeće? Ako slušate moju teoriju, važnije je kakvi su nego šta znaju. Pošto znanje u današnjem životu, znanje toliko brzo se menja. Šta god znate danas, bit će sutra outdated. Nije znanje, nije to. Kaži mi kakav si kao čovek. Da li te poštuju i da li imaju poverenje u tebe? Tražiš ljude koje njihovu nesuglasnost poštuješ, a imaš i njihovo poverenje u njima da imaju zajednički interes sa tobom. A ne da samo traže kako da, čim, kao ajkule, čim pomirišu krv, napadaju. Trajno treba da paziš svoje leđa. Tražiš ljude, pošto, kako na engleski je lakše, je lakše naučiti čoveka koji ne zna da zna, nego napraviti od čoveka koji nije čovek da bude čovek. To je mnogo teže. Čovek, koji je ne pristaje, ali ne pristaje tako da ti poštuješ to nepristajanje. Naučio si nešto od toga. Vidiš da ima čovjek dubinu. Onda može naučiti. Naučiti je dosta brzo. Naučiti što god treba da se nauči. I tako i tako to se stalno menja. Tražimo ljude koji znaju kako biti, kako to disagree without being disagreeable. Znaju kako da budu u nesuglasnosti bez da budu teško raditi sa njima, no? I ako uzmete jednu od mojih knjiga, to ima neko 9 faktora koji će vam kazati kakvi su ti ljudi koji se ne boje konflikta, koji mogu raditi sa drugim ljudima sa poštovanjem, koji se ne boje nesuglasnosti. Znači imaju jednu dubinu. Ima jednu dubinu. Self-actualization, tako dalje, tako dalje. Ali molim me da pogledate kako sam joj to napisao. Sam napisao ljude na desnoj strani. A ne pišem na hebrejskom. Na hebrejskom piše desno na levo. Što hoću da vam kažem, da za mene ljudi je važni faktor, ali je 4. faktor, nije prvi. Danas je ima, to je sada, danas je to u modi. Da je vrlo važno ljude, daj mi dobre ljude, daj mi dobre ljude. Ja to kažem, nije to dosta.
mnoge organizacije su kao ona mašina koja melje meso. Dođe dobro meso, izađu hamburgeri tamo, dobri, dobri ljudi, posle 3 godine izađu tamo, jao, totalno su izdureni i ne valjuju ništa posle toga. To znači, ljudi su vrlo važni, ako sistem nije dobar, sistem može da i dobre ljude, da ih napravi da budu nedobri ljudi. A ne razumete, oni mogu da ih, kako se kaže, to damage. Ja sam mnogo puta vidim u organizaciji, dobri su ljudi, ljudi su odlični, ali sistem ne radi. Tako ona mašina koja nije dobro strukturirana, pa svaki materijal koji uđe, kada izađe, sve je pocepano, sve je to raštrkano, to znači da mašina ne radi. Materijal je dobar, mašina ne radi. Šta to znači mašina? Proces donošenja odluka. Kako voditi sastanke? Kako voditi sastanke? Zavisi kulture organizacije. U nekim kulturama, u Meksiku, na primjer, kaže se ko prvi prestane da diše, izgubit će diskusiju. Razumeš? Tako svi dišu kroz uši, svi govore u isto vreme, razumeš? Slučajno, ako se zaustaviš da dišeš, ode voz. Ne može tako. Niko nikoga ne sluša. Ono se diže glasovi, viče jedan na drugoga, urne bes. Nije to sredina u kome možeš učiti nešto. Naučiti nešto. To je ko će pobediti koga. To je borba ego. To nije kolega da učimo jedan od drugoga. Treba imati proces kako voditi sastanke. Mi ne znamo kako voditi sastanke. Znamo kada ima neki koji je šef, on kaže ko će govoriti, dosta ti, pristajem, ne ti. On vodi sve, to nije ovako, nego je ovako. Kako voditi te sastanke? Mi imamo kurseve o tome kako voditi sastanke. Pošto molim vas da razumete da u tom sastanku ima svi stilovi. Imaš i A, i E, i P, i I. Svaki govori drugačijim jezikom. Ima drugačije očekivanja u kojim tempom će se odvijati odluka. Ne znamo kako raditi zajedno. To sam ja stvorio čitavu jednu metodologiju. Stvorio sam metodologiju kako voditi sastanke i doneti odluke zajednički. Tako da na kraju, kada je odluka pala, svi je razumemo i svi smo iza te odluke. Pristajemo sa tom odlukom, idemo napred. Kako to raditi? Kako? To ima jedna tehnologija. Ali to nije dosta. Nije dosta. Treba imati zajedničku viziju i sistem vrednosti. Da li mi verujemo u iste stvari? Da li imamo sistem vrednosti zajednički? U jednom braku oba dvoje su odlični ljudi. Znaju čak i kako da govore, ali nemaju istu viziju. Ona misli da je to što treba da bude familija, on misli to. I onda šta ćemo sad? Imamo drugačiju viziju. Šta je vizija preduzeća? Kuda idemo? Šta je vizija jedne države? Kuda idemo? Prošle godine sam malo radio sa Crnom Gorom. Šta je vizija Crne Gore? Mnogo se brinemo oko toga, propašće tamo sve. Pošto vizija nije dobra. Šta je vizija? Kuda ide? Kuda ide ova država? Kako će to izgledati? I sistem vrednosti. U šta mi verujemo? Šta je ok, šta nije ok? Ali da, po mom mišljenju, ova tri faktora su samo 40% od uspeha da dođemo do međusobnog poverenja i poštovanja. Služim se sa brojkama, ne da je to naučno dokazano, nego samo da kažem da je nešto važnije od nešto drugoga. Najvažniji faktor po mom mišljenju, po mom iskustvu od 40 godina raditi kao savjetodavac,
preduzećima od start-up sve do najveće preduzeća na svetu koje sam ja savjetodavao i državama. Najvažniji faktor, najvažniji faktor je ovaj, a to je struktura organizacije. Kako je organizacija strukturirana, a ta ima tri komponente. Kako podeliti nadležnost, responsibility, je li tako? Znači, kako podeliti autoritet, ovlašćenje, ko ima ovlašćenje da donese odluku i kako deliti rewards, nagrade. Sistem nagrade, sistem ovlašćenja i sistem nadležnosti. Ako te tri nisu podeljene ko što treba, to je kao arhitektura. Ako arhitektura nije dobra, možeš graditi divno, ali ta zgrada neće funkcionisati ko što treba. Treba da arhitektura organizacije bude korektna. Zašto? Pošto ako se nije arhitektura dobra, dođe do trzanja, stalno neki konflikti koji stalno utiče jedan na drugoga i onda se gubi međusobno poverenje, gubi se međusobno poštovanje, ti upadaš u moj posao, ja upadam u tvoj posao, zašto si ti odlučio, ja sam trebao da odlučim i tako počnemo da imamo nepoverenje jedan prema drugome i tamo dolazi do onog internog dezintegracije koja uzima, troši energiju, tako da nemamo energiju za spoljnu integraciju. Hoću sada zbog toga malo da govorim o strukturi. Šta mi hoćemo je komplementaran tim. Pričat ću vam prvo jednu priču o mom sinu. Kada je on bio vrlo mali, ja sam mu kupio globus. Ode sin u sobi, dođe, vraća se on meni, gleda, drži globus u ruci, kaže, tata, zašto je globus naklonjen? Zašto globus nije ovako ili nije ovako? Zašto je ovako na strani? Ali je pitanje, kažem, interesantno pitanje. Šta bi bilo ako zemaljska kugla ne bi bila, kako se kaže, nagnuta, nego će biti totalno vertikalna ili horizontalna? Šta bi mi izgubili, da li vi znate? Molim? Dobro. Seasons. Ne bi bilo leto, pa zima i tako dalje. Šta bi bilo ako bi zemaljska kugla bila vertikalna i 12 mjeseci godišnje bila bi samo jedna zima? Stalno zima. Jedine životinje koje bi mogle opstanuti na severnom polu bi bile polarski medvedi, je li tako? Šta bi se desilo ako pogreškom neka kamila bi se našla na severnom polu? Ima nekoliko alternative. Prva alternativa je legni i crkni i šta možeš, što ti je. Druga alternativa je beži dok si još živ, jel tako? Treća alternativa je, šta je treća alternativa? Prilagoditi se i napraviti što brže polarski medvedi kožu, jel tako? Da bi opstanuo. U mnogim birokratijama gledaš i vidiš mnogo birokrata. Pazite se, to možda nisu birokrate. To su možda kamile u polarnom medvedom koži. Došli ovo preduzeće i kaže, a ovako li je tu? Ovdje pada sneg. Onda se onda brzo prilagode, a tako hoćete, nema problema, razumeš. To vidimo u zemljama u tradicijama. Šta je ovdje? Komunizam? Ja sam komunista. A, sada kapitalizam? Ja sam kapitalista. Odmah se prilagođavaju, menjaju kožu prema... Ako su inteligentni, inteligentni ljudi se prilagođavaju. Inače opstati. Sada, ako hoćeš ti da promeniš te polarne medvede u kamile, jedna greška koju mnogi prave, šalju ih na kurs. Zašto je dobro biti kamila? I oni sede tamo pa prave svaki timski rad, da se razumemo jedan sa drugom, penjaju se neke planine, padaju sa neke stepene i stalno drže jedan drugoga i tako dalje. Da tri dana su kamile, onda se vraćaju u preduzeće, šta se dešava? Pada sneg tamo, na brzinu ulaze nazad u polarnu kožu, je li tako?
Šta to znači? Ako hoćeš promeniti ponašanje organizacije, ako hoćeš promeniti kulturu organizacije, nije dosta govoriti o tome i ubeđivati ljude zašto je važno da promene svoje ponašanje, zašto treba se ponašati drugačije, zašto treba da se razumemo bolje. To je, ja to zovem kineska hrana. Zadovoljavate za 20 minuta, posle si opet gladan. To ne održava dugo vremena. Šta treba raditi? Treba pomeriti kuglu. Šta to znači? Stvoriti različite klime u organizaciji. Da bi imali mi komplementaran tim, treba imati mesto za medvede, treba imati mesto za kamile, treba imati mesto čak i za zmije. To ja zovem organizaciona ekologija. Treba biti mesto za sviju. Kako? E da vam pokažem kako. Uzmemo jednu organizaciju, tipičnu organizaciju. Koje ćemo funkcije naći u toj organizaciji? Na brzinu. Biće tamo marketing, biće tamo prodaja, sales. Molim vas, ne obraćate pažnju da je ovo dole, ovo je gore. Ne, to ne znači da je ovo važnije nego to. Nego to je samo za didaktiku, da pokažem nešto. Tu će biti new product development, to je kao laboratorija za vas. Ovdje je proizvodnja. Ovdje je financija. Gdje je računovodstvo? U mnogim preduzećima računovodstvo je u financijama, je li tako? Velika greška. Ne. Računovodstvo je tu. Legalna služba, advokati tu. IT, informatika je tu. Ovdje je development. Razvoj human resources, da. Razvoj. Ovdje je administracija human resources. Ja delim tih dvoje. Delim marketing od prodaje, delim financije od računovodstva, delim engineering od new product development od proizvodnje. Zašto? E da vidimo zašto. To ćemo sada u bojama. Koja je najvažnija uloga PAEI za marketing? E, tačno. Oni treba da gledaju dalekoročno kuda ide tržište, kuda šta se odvija tamo, šta treba da radimo tamo. Oni gledaju tamo, ne ovde, tamo. Što je najvažniji faktor za prodaju? PAEI. P. Nemoj da sanjaš, nemoj da govoriš. Šta si prodao? Jesi prodao nešto, tako? Gde su resursi? P. Šta je new product development? Novi produkti. Šta je to? R&D, šta je to? E. Vidite zašto što sam radio ovdje. Vidite, E. Šta je proizvodnja? P. Tako? Šta je računovodstvo? A, odlično. Sada molim vas da razumete da računovodstvo i financije su različiti stilovi. Računovodstvo gleda na prošlost, dosadašnjost. Zato kad ti daje neki report, uvek kaže as of, profit and loss od januara do decembra, balance sheet tog dana. Uvek je od prošlost na sadašnjost. Financija ne gleda na prošlost. Financija treba da gleda na budućnost. Koliko para trebamo, koliko cash trebamo, gde će biti investicije, da li nam daju nazad return on investment. Oni vode budućnost. Accounting nam kaže nam prošlost. Oni se sastaju u sadašnjost, ali računovodstvo je od prošlosti na sadašnjost, a financija od sadašnjosti u budućnost. Oni analiziraju informaciju koju dobiju od računovodstva. Nije jedno te isto. Nije jedno te isto. Legal. A.
samo vidite, nije to tačno A. To je, ovo je EP, mali P, ovo je EP, ovo je PA. Zašto prodaja treba da bude najefikasnija, proizvodnja treba da bude najefikasnija. I računovodstvo treba da bude AE. Kako to može biti AE? Da ću vam kazati zašto AE. Opet drugi vic. Malo preduzeće je tražilo da nađe neko da pravi računovodstvo, da ga uzmu na posao. I došli su tri kandidata. Jedan je tek svršio školu, nema nikakav iskustvo. Drugi je radio za veliku kompaniju, audit kompaniju, vrlo veliku, internacionalnu audit kompaniju. A treći je bio sa mnogo iskustva sa ulice. Da bi ga uzeli na posao, dali su im ispit. Pitao je onoga prvoga koji je imao nikakvo iskustvo, tek je svršio školu, koliko je 2 i 2? On kaže, 4, siguran sam to je. Kad nemaš iskustvo, vrlo si siguran u sve. Pitao je onoga drugoga koji je radio za veliku kompaniju, koliko je 2 i 2? Kaže, treba da zovem prvo ofis, pa ću vam kazati, da budem siguran, razumiješ? Onaj treći sa malim očima, ovako, pitao je koliko je 2 i 2? On kaže, prodaješ ili kupuješ? Accounting da bi dao dobar informaciju, treba te pita šta hoćeš, šta trebaš, koje odluke treba da dovedeš da bi ti dao informaciju, pošto ta informacija može da se organizira mnogim putem. Zato je to AE. Isto tako je i legalna služba, treba da bude AE. Ideš kod advokata i kažeš šta misliš ti o ovome, ovaj kontrakt. On bi trebao da gurne te papire sa stala, da te pogleda i kaže šta ti hoćeš, šta hoćeš da bude. E onda ću pregledati da si dobro odbranjen sa tim dogovorom. Šta hoćeš? What are you expecting? To znači, isto tako sa kompjuterima, ovo je iz informatike. Ako kažeš kupi mi kompjuter, on kaže dobro. Ili kupi mi sistem, ne. Oni treba da te pitaju šta hoćeš da radiš, to je E, kuda ideš, šta hoćeš da postigneš i kako da ti to organiziram da bude to kontrolirano. Oni su i A i E, zajednički. Sad šta se ovdje dešava? Šta je financija? Financije su E, P. Razlika je da imaju drugačiji P. Ovdje P je isti P ove, prodaja, ali u budućnosti ovo je prodaja u sadašnjosti. Ovdje je proizvodnja, ali ovo je buduća proizvodnja, sadašnja proizvodnja. Ovdje je buduća return on investment, to je drugačiji P. Oni gledaju da kapital radi što može bolje. Sada vidite šta je ovdje. Human resources development. Human resources development, to je development od I. Ovdje je administracija, to je A, P. Produktivnost radne snage, koga oduzeti, koga otpustiti, kako trenirati, kako i platiti da budu što produktivniji. Ovdje je razviti radnu snagu za budućnost. Sada šta je ovdje zajednički imenak? E, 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 E. Čime se ovi bave? Dugoroko, tako? Čime se ovi bave dole? Ha? Kratkorotkom, vidite to. Oni kažu kuda ideš da ti kažeš da će se desiti. I ako produžite tako, kazat ću da će se desiti. Oni su transformatori između dugoročnog i kratkoročnog. To će stvoriti konflikte koji su normalni. Ko će biti u konflikt sa kime? Marketing sa prodajom. Treba da menjamo, treba da imamo što drugo. Nemoj sada da menjaš dok smo se naučili šta da radimo, ti počneš da menjaš sve. Treba da menjamo šta to proizvodimo, drugačije tehnologije, drugačije stvari. Nemoj da praviš talase. Treba da budemo efikasni. I ovi su u konflikti sa svima.
Da ne bi bio konflikt, šta mnoga preduzeća rade? Ajde da vidimo šta rade. Pošto ne volimo konflikte, kao da su konflikti pogrešni. Da ne bi bilo konflikta, šta ujedinjavaju? Prodaja sa marketinga. Šta ujedinjavaju? R&D sa proizvodnjom. Šta ujedinjavaju? Ovdje se zove, to se zove birokrati sveta, ujedinite se. IT, kadrovi, legalna služba, računovodstvo, finansa, sve. To je A. A birokrati sveta, ujedinite se. Kada imaš P i E zajedno, koja je orijentacija najsigurnije da će dominirati? E ili P? P. P. Kad god ja vidim organizaciju da ima jedan vice president za prodaju i za marketing, marketing pati. Pati. Pošto prodaja... Oni nisu u marketing, oni su u sales support. Oni potpomažu prodaju. A to se zove marketing. Ja ih zovem transvestite. Izgleda žensko. A, to je muško. Nije isto, bre. Zovu se marketing, ali nisu marketing. Oni su tamo da pomažu prodaju. Druga stvar može se desiti u mnogim preduzećima. Imaju inženjering i proizvodnja zajedno. Znate šta inženjering radi? Maintenance. Popravljaju mašine. Ne prave budućnost, tehnologiju, iduću tehnologiju, nego popravljaju današnju tehnologiju. Kada to se desi ovako, vidite, onda svi A, ovdje veliki jedan ogroman A. Šta smo izgubili? Šta je organizacija izgubila? Hvala vam. Onda ima jedan ovdje E. Ali šta se desi ako ovaj umre? E nije institucionalizovan. Ovdje E je institucionalizovan. Ovdje E nije institucionalizovan. Ovdje je personit u čoveku. To je vrlo opasno, pošto se može desiti da ovaj ode ili nešto se desi ovdje. Šta će se onda da radimo? Organizaciona struktura treba da uzme u obzir da trebamo različite stilovi. Čak ja bih kazao da nagrade treba da budu drugačije. Ljudi koji su u P očekuju, proizvodio sam rezultate, daj mi bonus. E, neće to, oni hoće dugoročno. Hoću stock options, hoću nešto gradim i hoću da imam bonifikaciju što gradim. Ja ne radim za kratkoročno. Preduzetnici rade za dugoročno. A, hoću sigurnost rada. Budem siguran da posle sve uređeno, niko neće da me otpusti, sve je u redu. Svaki ima svoje različite nagrade koje očekuju. Trebamo stvoriti ne samo diversifikaciju stilova, nego diversifikacija pozicije, diversifikacija nagrada. Tako da imamo diversifikaciju koja radi. I onda sa procesom donošenja odluka oni počnu da rade zajednički. Mnoga organizacija sa kojim smo mi radili su u ovoj situaciji. Hoću da vam kažem jednu stvar. Ovo nije nenormalno. To je normalno za jednu organizaciju koja je početna organizacija. To je preduzetnik. Ovo se zove prodaja i marketing, ali istinska marketing, ko pravi istinski marketing? On. Ovo se zove finansa. Ma kakva finansa? To je računovodstvo. Koji pravi istinsku finansiju? On radi. Onda ko će mu nove tehnologije, nove produkte, nova tržišta? On. E je monopoliziran ovdje. To je normalno, vidjet ćete u mojej knjizi, ciklus života organizacije, to je normalna pojava. Ne može se stvoriti organizacija bez E. Neko treba da je stvori i on monopolizira E. Ideja je kako izaći iz klopke
iz klopke osnivača, kako stvoriti da organizacija bude profesionalno vođena, tako da ne zavisi ekskluzivno od osnivača. Treba ići od ove organizacione strukture na ovu organizacionu strukturu. Ubra ima previše mnogo ljudi, on ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ne može. Onda vidite kako mi to radimo. Ja vam dajem samo principe, to svaka organizacija ima drugačiju strukturu, ne, treba se prilagoditi kako to, ali princip. Ja ujedinjavam sve E. Kuda idemo, koje produkte trebamo, koje pare trebamo, koje ljude trebamo. Holistično, ujedinjeno planiranje budućnosti. Ovdje imam P. Prodaja, proizvodnja, supply chain, sve kratkoročno. Ovdje imam A. Accounting, legal, IT itd. A šta ovaj treba da radi? Da, ali on je preduzetnik, nema problema. Ovi reporti njemu. On će imati sve to njemu reporting. On radi i E, ali vidite kako je to organizirano. Ima svoje departamente koje njega potpomažu da može voditi preduzeće. On je i E, ovo je EP, ovo je PA, ovo je AE. Ko će biti idući prezident kompanije? Ko će biti, ko treba da bude idući prezident? Ovaj. Ja kažem, onaj koji će pojesti supu, neka je kuva. On kuva svoju budućnost. Kuda ćemo ići, onda ti je vodiš. Ko treba da uzme njegovo mjesto? Ovaj. Svi izvinite, ovaj. Ko uzima njegovo mjesto? Ovaj. Ko će uzeti ovo mjesto? Jedan od njih. Kod mene u mojoj metodologiji ljudi rastu u organizaciji nikada ne funkcionalno. Prodaja, prezident. Šta ti znaš o proizvodnji? Ništa. Ovi idioti nikada ne proizvode na vreme. Ili proizvodnja. Šta ti znaš o prodaji? Ništa. Oni uvek promis tumač. Iduća isto od problema. Financija, prezident. Šta znaš ti o kompaniji? Ništa. Pokaži mi brojke. Nema znaju ni prodaju, ni proizvodnju, ama ništa. Samo brojke. Jok. Od iz metodologiji penje se ovako. Ovako. Ali ako ti ne možeš da menjaš tvoje stilove i da naučiš sve razne funkcije organizacije, šta onda? Onda izvinite, nisi talentan da budeš prezident kompanije. Biti talent, da budeš prezident kompanije, znači da ti možeš učiti nove stvari, možeš voditi promjenama. Možeš se prilagođavati promjenama. Ako ti ne možeš se prilagođavati promjenama, onda ne možeš voditi preduzeće koje treba promjene. Da završim predavanje ovaj dan. Promjene su tu. Promjene će produžiti. Promjene će se ubrzati. To znači da mnoge organizacije će crknuti brže. Vidite, mnoge organizacije se rađaju i umru vrlo brzo. Pošto su promjene vrlo brze. Ko će opstanuti? Oni koji će moći doneti dobre odluke i sprovesti ih efikasno. Ko su ti? Oni koji imaju komplementaran tim. Tako da sve uloge menadžmenta dođu do obražaja. Koji imaju međusobno poverenje. Koji imaju međusobno poštovanje. Kako? Time što imaju strukturu, koji svoje zna svoju ulogu i mogu raditi zajednički, pošto imaju zajednički interes, imaju proces donošenja odluka zajednički. A sem toga, svom stilu su ljudi koji mogu raditi sa drugima, koji ne pristaju sa njima, tako da se ne boje konflikata. Nemaju njegov ego. Ne daj Bože da neko ne pristaje sa mnom. Uspeh jednog organizacije
uspeh jednog čoveka, uspeh jedne države je u kulturi tog sistema. Kultura je najvažniji faktor za uspeh ikakvog sistema. Hvala i doviđenja.